Posle ručka, negde se bliži kraj leta, iako temperatura pokazuje drugačije, ali većina ljudi iz Srbije ili iz Beograda ili sa kim sam ja u kontaktu se vratila iz nekog kraja bivše Jugoslavije i puni su utisaka. Nisam čula ljude koji su išli na egzotične destinacije da imaju tako jake utiske kao oni ljudi koji su se vratili iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske, sa mora i tako dalje. Nešto se dešava, čak i po pitanju poslova, trgovine i tako dalje, razmena se pojačala, izgleda da im je saradnja postala bitnija od svega ostalog i ima ljudi koji dalje ne samo da osjećaju one rane iz 90-ih godina, nego kao da se vraća neka podela, kada govorimo o ovome, govorimo o utiscima jednog broja ljudi koji su se vratili iz Bosne i Hercegovine i o ovoj islamofobiji koja očigledno hara Evropom i pitanje je kada i kako će se primiti kod nas. Mnogo mi je drago što je danas ponovo sa nama Mario Zna, čovek, ja sam rekla već da se spremam i sa tog portala i sa nulta tačke i da je to i korisno i informativno i da smo negde na jednom višem nivou, sigurno na istoj strani. Hvala. Pre emisije smo razgovarali, rekao si da si bio u Bosni i Hercegovini. Ovaj prvi deo je intiman i ličan. I na taj način te pitan kakvi su ti utisci. Pa ne, da bi gledalci znali otprilike, point je u tome što smo išli taj tour de Bosna, da kažemo putovanje kroz Bosnu i Hercegovinu, da kažemo negde oko Svetog Ilije. I meni su utisci takvi da sam svuda gde sam bio, u kom okruženju sam bio baš prihvaćen. Naravno, sa moje, ajde kažemo, da nazovemo to strane gde se slavi Ilindan, a i sa druge strane gde se slavi Aliđun ili Aliđun, gde sam bio, da kažem, onako toplo dočekan i prihvaćen. Šta više, susreo sam se sa ljudima, pošto kad su praznici u Bosni i Hercegovini, svi se vraćaju, ili tako? Da. Svi se vraćaju iz belog sveta. I na jednom mestu pričam sa Samirom, koji je pobegao za vreme rata u Australiju, a drugi dan pričam sa Draganom, koji je pobegla u Australiju iz Sarajeva. Tako da, možda ja nisam bio negde u nekom centru Sarajeva, ali šta više, mislim da baš Bosnu i Hercegovinu, ajde da kažemo, odvojit ćemo Bosnu i Hercegovinu, čine ta neka mesta oko glavnog grada. Mislim, ako ćemo da pričamo da je Sarajevo pokazatelj, onda treba da uzmemo i Beograd da je pokazatelj, a u Beogradu vidimo da baš i nije to nešto onako reprezentativno u tom nekom društvenom ili porodičnom smislu, kako je, na primjer, na jugu Srbije ili u nekim manjim mestima. Sve u svemu, ja imam takav utisak da za sada, pogotovo kad uzmemo u obzir i ostale bivše te neke republike, gde me ljudi dočekaju sa zagrljajima i sa osmehom. Od Ljubljane do Zagreba. Mislim da baš u eri ovog histeričnog narativa nacionalno svesni ljudi svesni svoje prošlosti, svoje porodice, istorije njihove porodice, koje nije sramota da kažu, ej, ljudi, da, ja se sada zovem i prezivam tako, ali moj čukundžed je bio, da kažemo, Srbin ili pagan. Jel ima toga? Ima. Ima svesnih ljudi. Ima. Evo, kod mene u podcastu je, na primjer, bio gost iz Libije. Mustafa Al-Magravi, priča srpski. Ovde studira. I on isto ne razume se nekim ljudima koji onako žestoko odbijaju svoju istoriju. Znaš, moraš biti svestan svoje istorije da bi mogli da živimo u budućnosti. Ali da se vratim na to, nacionalno svesni ljudi, patriote, tradicionalnosti iz cijelog regiona slažu se po principima odbrane porodičnih najpre vrednosti, a onda vrednosti, da kažemo, naših bića protiv ugrožavanja koju vrši elita. Je li tako? Elita ili ti globalisti, oni koji žele da nam otmu i nam, koji žele da kažu da je i crkva i džamija, da je to pase, da je to glupost. Nemojte to, zašto biste verovali u to? Verujte u nauku. Znate već kako ide oni, ono, veruju u nauku, hashtag, vakciniši se. Mislim da ljudi polako shvataju. E sad, Bosna i Hercegovina je drugačija po tom pitanju, zato što u Bosnu dolazi mnogo sporije informacije. Mnogo nego kod nas ili u Zagreb ili u Sloveniju. Mnogo malo ljudi tamo koristi, malo ljudi tamo koristi internet. Malo ljudi ima vezu kakvu ima ovde sa internetom i malo imaju mogućnosti da dopru do nečeg drugog, sem mainstreama.
da li taj mainstream bio iz BiH, Federacije, Republike Srpske ili Srbije. Nema da kažemo, jedini ljudi iz Bosne i Hercegovine koji prate, na primjer, moj podcast, ima ih mnogo, su ljudi iz dijaspore. A da. Ovih sa lokala u suštini nema. A svi znamo kako je u Beogradu, u Sarajevu, naravno još gore, tamo su se skupili sa svih strana, sa svakog brda su sišli, prave Sarajlije su izašli iz Sarajeva. Slična situacija se dešava i ovdje, ali tamo je bilo malo dramatičnije zato što je tako bilo ratno stanje. Razgovarat ćemo o tome sa nama i Peđa Savić. Drago mi je da ste danas sa nama. Osjetili smo da čak počeli su da govore naš jezik, naši ljudi i to se negde vratilo. Čak su počeli ono što su dugo krili, da imaju nešto, neku srpsku kap u sebi, neku babu, nekog dedu i tako dalje. Sad su počeli na to da se pozivaju i malo onako kao da imaju nešto giliptirski u sebi kada kažu, e, pa meni je baba po majici Srpkinja, kao da nešto imaju opasno mangupsko u sebi. Ili imate taj utisak? To je utisak. Ja dugo imam i svestan sam da postoje različita osjećanja u različitim narodima na ovom prostorima Balkana prema Srbima. Ja u Sloveniji nikad nisam osjetio nikakvu trunku neprijateljstva prema Srbina. Do duše, ja sam se i družio sa Slovencima igrom slučaja. Slovenci su za vreme drugog rata koji su proterani našli utočište u Srbiji, tadašnje Nedićevska vlast i srpske familije u okolini mog tamo, Mionice, Valjeva, Ljiga, Dudovice, naselile su Slovence, dale im i poslednju krišku hleba, delili i s njima živeli zajedno i to su Slovenci znali dugo da cene i do 80. godina je bio voz koji su oni nazivali bratstva. Ne znam da li je bilo i jedinstva. U Dudovici u školi je bila jedna galerija koju su slovenački umetnici darivali srpskom narodu, znak zahvalnosti srpskog naroda. Plava garda u Sloveniji, četnički pokret je bio izuzetno jak. Pa na kraju krajeva i u Dražinom štabu je čovjek ključni, jedan od ključnih ljudi je bio Ivan Fregl, čovjek koji je streljan sa Aleksandrom Mišićem u Valjevu, koji kad su htjeli Nemci da oslobode, jer je to bio onaj savremeni, u to vreme je bio alpski skijaš i nešto poput Roka Petrovića i čovjek koji je streljan u Valjevu, Slovenac. Znači, bilo je puno pripadnika te plave garde i monarhističkih nastojenja i u Sloveniji to nije bilo nikad sporno. Pritom, da postoji ta neka veza između Srba i Slovenaca, neki posebni odnosi. Dubrovnik, u Dubrovniku kad pitate i kojim jezikom govore, oni stari Dubrovčani će vam reći naški. Taj naški oni podrazumevaju da je srpski, a srpski je od vremena 7. 8. veka kada je tamo bila vladavina prvih srpskih vladara i zato i tamo i postoje Srbi rimokatolici i postojali se doduše sada već na prste možemo. Evo ova knjiga Antonija Farčića, jedna istorija primorskih Srba najbolje objašnjava korene srpske u Primorju i u Dubrovniku i u svim tim krajevima. Znači, i kad kažu oni koji je naš jezik, naški jezik, to je srpski jezik. Znači, vrlo smo... I interesantno je to što se to koreni tog srpskog bitisanja ipak nastoje mnogi da ih minimaliziraju, da ih obrišu. Naprimjer, u Skadru reći će vam da je umjesto mlade Gojkovice bila zatočena mlada Albanka. I to nije naivno. I reći će do duše da se ona zove Rozafa, ali Rozafa je stari slovenski naziv, stari srpski naziv za Skadar. Opet i kad lažu ne mogu da sakriju istoriju i neke takve činjenice. U principu, mislim da se nešto i promenilo iz vremena od pre dve decenije onih ratnih zbivanja na ovom području Balkana. Ide na bolje. Ide na bolje i da moji sinovi, sada kad se putujemo često po svetu, ne stide se da kažu da su iz Srbije. I to je jedan značajan napredak. Slika o Srbima se menja. Menjaju je naravno i naši uspešni sportisti, menjaju je i naši uspešni ljudi. E, sada je stvarno meni krivo što mi više ne uradimo da slavimo uspešne Srbe koji su u celom svetu
poznati, što, na primjer, nemamo sluha, na primjer, u našem ministarstvu nedavno, ja mislim da je to informisanja, nije odobrilo projekat Jovici Krtiniću i poreklu da se utvrdi definitivno na naučni način poreklo Nikole Tesle, već je dalo novac nekim projektima koji mnogo manje zavređuju pažnju. E, kad takvu stvar, takav autogol damo, onda to boli i pokazuje da još nismo dorasli da očekujemo svi da nas poštuju. Vidjet ćemo koji su sve autogolovi. Da, vidjet ćemo koji su sve još autogolovi. Sa nama je profesor dr. Vesko Drašković. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste sa nama. Evo sad razlika između politike i ljudi. Međusobno naroda. Vi ste najsvežije utiske nosite iz Crne Gore. Jel sada u srazmeri ono što se dešava u politici sa onim šta se osjeća među ljudima? Pa vidite, ja sam iz kuće otišao kući. I samo sam prošao jednu granicu da sam se vratio preko Trebinja. Sorry, dve, bile bi tri granice i te granice pokazuju da smo mi nešto podeljeni, a da narod uporno hoće da živi normalno. Šta to znači? I da je, pa da živi normalno i da živi od vrednosti, a ne od navijanja. Politika je ta koja je nedorasla vremenu i koja je nedorasla svom narodu. I najjednostavnije je kad se zavadi narod, da se dobiju glasovi, da se narod slaže u ime dobra, i da to funkcioniše kao politika. Gdje god da ste otišli, ovo je naša otadžbina, Republika Srpska, Crna Gora, Srbija, i mi nemamo granicu. Nama je granica nebo. Narod na čitavoj teritoriji gdje je otadžbina Srba živi i pokušava da živi normalno. Politika je izložena pritisku evropske i svjetske politike koja praktično nema potrebu za normalnosti. Više imaju potrebu za interesima. I onda tu negde i imaju svoj realni cilj i potrebe. Da ne zaboravimo, mislim, treba napomenuti jednu dimenziju razmišljanju. Mi smo formirani kao postratni ljudi i intelektualci i obrazovani i neobrazovani kao narod na izmišljenoj istoriji, na izmišljenoj tradiciji, na izmišljenim vrednostima, ne lažni, izmišljeni. To je oblik satanističkog programa da se jedan narod genocidno porazi u futurizmu. Naravno, na izmišljenu priču, kao kreativnu priču, planiranu, programiranu, osmišljenu, dobijate laž kao kreativni pristanak i lojalnost vremenu da funkcionišete kroz politički interes. I mi smo bili odani nekoj Jugoslaviji, zaboravili smo kraljevinu. Koliko je Jugoslavija u vreme Tita bila satanistička, toliko je bila kraljevina Jugoslavije opasna. I mi smo dobili jednu šizofreničnu priču u kategoriji razmišljanja o tom vrednostnom sistemu. Znači da živimo kao normalni ljudi, da živimo sa potrebama, da živimo od činjeničnih vrednosti. Ako isključite vrednosti, isključite nauku, isključite znanje, isključite činjenice, vi ste dobili haos. U haosu vam ne treba puno. Zapalite jednu šibicu, napravit ćete požar koji niko ne može da ugasi. I u tom vremenu mi smo sad napravili taj postkomunistički sindrom da smo svi završili kao jedna kafanska tuča gdje je planirano da Srbi budu najviše izloženi tom pritisku i genocidu. Naravno, nismo ispričali ni onu priču. Sad kad ste pričali o bolno je što Hrvate pitaju ko je stradao u Jasenovcu, oni kažu Hrvati. Oni imaju taj osjećaj da je zločin bio nad Hrvatima, uopšte se Srbi ne pojavljuju kao pojav. Znači da je u pitanju opet jedna priprema. Opasnost od Srba što postoje. E sad ako imate tu vrednost kod sebe, ne smijete biti naivni. To što mi lepo živimo u Srbiji, jer mi smo narod, što sad fino živimo u Crnoj Gori, interesantno je da u Crnoj Gori nisam sreo nikog da govori crnogorski. A u prošlim dolascima bili su neki što se rvaju sa jezikom i pričaju tako da su i sebi smiješni, a kamoli oni koji ga slušaju. Znači, oni imaju neki prkos u tom crnogorskom jeziku, a on je početak genocidne priče nad srpskim bićem. I u tom, recimo, pokušaju kulture, koja nema ni zašto da se uhvati osim politike, jer jezik u Crnoj Gori je bio politički. Crkva je politička. Pismo je političko. Nema veze sa kulturom, nema veze s naukom, nema veze ni sa narodom. Otišla je jedna politika, došla nova. Ovdje smo promijenili politike, promijenili smo lidere, promijenili smo elitu. Ono što nismo promijenili, to je patnja u narodu. I mi živimo sa patnjom
uvređeni, ugroženi, iznevereni i praktično jedan naš deo života je prošao. Na 40 godina je bilo u robijanju, izolaciji i patnji. Naravno da je pokušaj za dobrim svugdje prisutan, hronično. I kod Hrvata, i kod Srba, i kod Muslimana, i kod Makedonaca. Svugdje je potreba, vi imate na Kosovu kod Albanaca potrebu da žive normalno, koji ne smiju da progovore o normalnosti jer će biti kažnjeni od nenormalnih. Kojim u tome pomaže? Svjetska politika. Ko je nas bombardovao? NATO. I sad mi treba da pišemo pristupnicu da budemo deo sistema koji nas je ubijao. Nenormalno. Vi ne možete ni jednog normalnog čovjeka ovdje sresti sa mišljenjem da to treba. Da li je potrebno? Možda. Jer je to politika. Da li je potreba u politici realna da dobijemo vrednost kvaliteta života ili vrednost interesa? To je sad pitanje. Znači, tu ste sad malo, sad ste otišli ka terenu, Marijovom terenu. Dakle, rekli ste to svetsko i svetsko zlo. Ja moram da se pozovem, malo pre bilo i u Telemasteru i u Vestima. U Nemačkoj je danas stupio na snagu zakon po kom svako o trošku države može svake godine da promeni pol. Vi ste, Mario, rekli da Slovenija i Hrvatska prednjače, ja kažem i u odnosu na Srbiju, kada se bave tim problemom globalizma. I tu se našla jedna fina linija. Ja srađujem i sa njihovim naučnicima i novinarima i tako dalje, kada se brane od toga. U Sloveniji mi se čini da je dobro informisana, ali posustaje. A u Hrvatskoj, prvo kada se govori, što je kod nas sramota i teorija zavere, potpuno nebitno da li je chemtrail, harp u pitanju, kod njih to radi Ruđer Bošković. Institut u ime države uzme jednu kuglu grada, uradi analizu, vidi da tu ima i teških metala osiromašenog uranijuma i potpuno otvoreno tome pričaju. HRT 1 ima emisiju koja je posvećena ideji sklonosti odlaska ka srednjem polu i tako dalje. Mi smo informisani, a ne radimo ništa, a Bosna, kako vi kažete, nije čak ni dovoljno informisana. Da li zajednički neprijatelj je ono što će da uvede novu podelu u tim zemljama pojedinačno, a nas da ujedini? Da. Kratko jasno da. Jer ja sam to osjetio u toku svog rada. Znači, od kada je krenula, ali tako, COVID histerija, od kada je krenula ta globalistička falanga, da kažemo, koja ima za cilj, tako, sprovođenje masovne kontrole čovečanstva iz u to spada, tako, i klimatske promjene, i taj narativ. Sve ide kroz narativ. Slušam ocenjene goste koji pričaju i baš onako upijam, jer vrlo su i iskusni, pre svega, i učeni. I mogu da se složim, ali mogu i da dodam da je način, po meni, jer sam u medijima, način menjanja te neke kolektivne svesti, naravno, ide kroz narativ, ide kroz ovu emisiju, ide kroz moju emisiju, ide kroz knjige, ide kroz pisanje. I da je to dugoročni proces. Da to nije od danas do sutra. S tim što mi živimo sada u eri gde je sve ubrzano. Sve se mora ispuniti do 2030. Je li tako? Do 2030. Hteli mi ili ne hteli, elita sa zapada, je li tako, najviše, gura njihove agende. Znači, gura decu u školima da ih obučavaju tranvestiti. Je li tako? Guraju, ajde da jedete skakavce. Nemojte da jedete krav, krave prde. Guraju sve moguće pogrešne narative, odricanje od vere, tradicionalnosti, kako bi napravili sebi poslušnog čoveka, čoveka koji će slušati sistem, da kažemo, sistem koji je začet u Briselu, a potvrđen u Ujedinjenim nacijama. Ono što je izuzetno bitno jeste da, opet ću ponoviti, ljudi koji su svesni svoje tradicije, svesni svoje vere, svesni svoje crkve, svesni svog učenja u bilo kojoj zemlji, i van regiona, i šire, u Slovačkoj, Poljaci. Pa ima u Poljskoj, gdje je parada? Nema. Oni imaju paradu pomirenja. Ali ima u Sarajevu. Ne znam je li bilo. Oni su to sebi dopustili. Ali evo, jedna Poljska ima sličnije vrednosti, na primjer, sa Rusijom nego što ima sa Briselom. A jesi se prepao kad je krenula ovaj trend akcija paljenja Kurana? Jesi i ti pomislio da se ne nađe neka budala to kod nas u sredini? Ne, jer to i kod mene su u emisiji govorili, da kažemo, prikazani i javno poznati tradicionalisti i nacionalisti u Srbiji. Znači, od ljudi koji se viđaju na ulicama kada su litije do voditelja nekih programa koji su onako nacionalno svesni, pa čak i do ljudi koji su završili bogosloviju. Svi se gade kada čuju
da se pali bilo koja sveta knjiga, ali naravno, znaš kako je CNN prokomentarisao sve to? Prokomentarisao je paljenje Kurana u Švedskoj kao dezinformaciju, to jest informaciju koju gura Rusija. Kao zašto Rusija gura tu informaciju? Zašto uopšte pričamo mi o tome? Kako nas nije sramota da mi pričamo da neko pali svete knjige, bilo koje? Naravno, sve to ide protiv njih, jer ta opet elita i ti globalisti uvek kada nas udaraju, ne znam da li su svesni šta se dešava u njihovim glavama, kada oni guraju taj narativ. Da, prošao im je rat ovde na ovim prostorima. Da, to su ti isti ljudi koji nam sada guraju te narative sa zapada. Isti ljudi su u organizaciji svega. Isti ljudi su u organizaciji da 300.000 dece u Jemenu je izgubilo život. Niko o tome, ili malo ljudi o tome priča, nego se gura taj sad ukrajinski narativ. Pa evo, juče smo čuli da treba da guramo ukrajinski narativ, je li tako? Imamo i televiziju ružičaste boje gde Žeks gura narativ sa mašući američkom zastavom. Kroz narativ se formira, po meni se, kroz narativ formira društvo. Mi imamo sreću što smo mi u Srbiji, što nas ima više. Ima nas više. Nas, slobodno mislećih, tradicionalnih ljudi, ima više. U odnosu na autošoviniste i drugosrbijance, partizane, da kažemo, moderne partizane, moderni, to je današnji antifa. Ima nas mnogo, mnogo više i stoga, na primjer, vidimo sad i paniku koja je izbila u našem društvu kada je Taker Carlson proveo 3 minuta sa Vučićem u Budimpešti. Pa to je bilo na granici skoro pa organizovanja masovnog samoubistva levičarskih redakcija. To je neverovatno bilo. Te on je našao se s ovim, on je fašista. Mislim, neverovatne stvari. I ljudi se možda zapitaju, pa pomisle, gledaj, ima nas manje, zato što su ti ljudi koji imaju taj narativ, koji prate narativ globalista, mnogo glasni. Oni imaju 20 godina finansija od Soroša, 20 godina finansija od Evropske komisije, 20 godina finansija, oni imaju prepuni su novca. A mi smo underground. Ali underground je uvek slađi. Nastavit ćemo u kom pravcu? Dakle, i najveće uvrede za jedan narod jeste uvreda i narod to tako tretira i upravo ovo što smo sad komentarisali. Veritba jednog gej para na Lovćenu, venčavanje na Cetinju, to nije slučajno tako. Mislim, jedno je kada odu na primorje, čovjek može to da opravda kroz, ne znam, lepo venčanje, more, zalazak sunca, ne znam ni ja. Planski se bira Cetinje, planski se bira Lovćen, to nikako nije slučajno. Čula sam kako ljudi reaguju, mogu da prenesem, mislim da i oni to kažu. Ne slažu se sa tim, niti taj pristanak, niti taj dolazak evropskih gej parova tamo, ništa im se to ne sviđa, apsolutno. Ne znam da li ste vi razgovarali i kako se vama čini, da li to ima smisla, potrebe tako da se radi, ili je to jedan deo ove priče što smo sad rekli da su svi zajedno stvarno protiv toga? Milo Đukanović tvrdi da je na taj način Crna Gora sazrela. Ja mislim da je na taj način upućena najveća uvreda senama vladika koje su na tronu cetinskom više od 4 veka. Uvreda i onim vladikama koje su potekli sa Prevlake, pa potom selile se na 3-4 mjesta u Crnoj Gori, da bi konačno na Cetinju se naselili. Uvreda Ivanu Crnojeviću, tom velikom vladaru koji je Cetinskom manastiru ostavio sve te posede u vlasništvo. Jednostavno, to bi moglo da odgovara svima onima koji ne vole pravoslavlje, koji ne vole Crnu Goru, onu tradicionalnu, koji ne vole ne vole ljudski rod, po mom mišljenju. Jer, evo sad ću vam reći jednu priču. Malo pre bila u centru pažnje, Mario je rekao Poljska. Ja sam 2013. godine u Poljskoj imao priliku da držim seriju predavanja preko Greenpeace-a i još nekih drugih Bankwatcha o postupcima eksproprijacije i sa ciljem da se u Šleziji zaustave otkrivke za ugalj, stvaranje površinskih kopova uglja. I držao sam ta predavanja, vrlo uspešno učio sam ih i kako na pravni način da se zaštite od
u postupcima eksproprijacije i na jednom tom skupu pitali su me, pošto je nešto se događalo oko parade, gej parade u Beogradu, što ja o tome mislim. Ja sam im rekao da sam tradicionalista, ali da moram kao čovjek koji je pravnik da poštujem i ono savremena ljudska prava. Znate kako su reagovali tada mnogo dobri domaćini Poljaci? Počuli su ono nervozno da negoduju i da kažu ma batalita ljudska prava. I kod njih se na tim pitanjima lomi čak i pitanje izvršne vlasti. Oni će sad u oktobru imati izbore. Imaju s jedne strane jednog od ovog brata Kačinskog koji je tradicionalista i koji kaže stop i gej brakovima i abortusu i svemu, totalno ono katoličko vera, sva pravila katoličke vere u prvom planu. I s druge strane Donalda Tuska koji ima svu evropsku podršku i pare iza sebe i nevladinog sektora i svih drugih. I opet ja mislim da ta desnica u Poljskoj ima šanse da pobedi. Jednostavno, to je kod njih, Mario je rekao, narativ. Narativ je taj da moraju tradicionalne vrednosti da se poštuju, da mora crkvena ustrojstva da se poštuje, da 10 Božijih zapovesti važi i da niko nije rekao da tamo treba da se venčavaju, na primjer, u nekom svetilištu rimokatoličkom, niti da je moguće govoriti o takvim nastranim stvarima i za njih je to i bolest i ideologija i dalje u Poljskoj. Kod nas je to sada samo ideologija koja uzima maha i dolazi i povezana je sa sferom ostvarivanja ljudskih prava. Evropa to forsira. Ja sam i dalje mišljenja da kao pravnik moram da budem mnogo uzdržaniji nego kao čovjek kao... A možda i ne mora. Ajde da vidimo gdje je tu granica. Oprostiš, Marija, samo da čujem profesora. Pošto jedan deo Crnogoraca je rekao, je se negdje pomirio sa tim i rekli su pa dobro, pa šta, toga je oduvek bilo. I to starijih ljudi za koje bi ja potpisala da su tradicionalisti. Pa uvek volimo da se igramo sa vrednostima i da ih negiramo. Vrednosti su vrednosti i pitanje da li ih koristiti ili ne. Ako ste primitivni, vi ne možete da koristite vrednosti. Ako niste primitivni, ako ste primitivni, vama i ne trebaju vrednosti. Na tome tu je određeno. Ovo je vreme, nažalost, gdje nije potreban ni pošten, ni obrazovan, ni pametan, ni rada. Potreban je popularan. I popularnost je dobila toliku širinu da smo napravili od svega jedno tržište svega i svačega. Meni je žao što mi nismo prikazali, recimo, neku liturgiju, događaj u Crnoj Gori, jer ovo je vreme Bogorodičinog posta. I vreme u Crnoj Gori, u Srbiji, Republici Srpskoj i u hrišćanstvu određuju Sveti Petar Cetinski, Sveti Vasilije Ostroški, Sveti Petar Njegoš Tajnovidac. I u tom postu, koji je jedan najstrožih, Bogorodičin post, to što se dešava nije samo nastrano. To je bolesno podržano za konflikt koji je realan. Ja ne vjerujem da bi bilo ko od ovih ljudi što ih ja znam bio suzdržan da su bili na Njegoševom grobu, a da su se dva bolesnika ljubili i provocirali naše vrednosti. I vi mislite, zašto nije Njegoš zaštićen od takvih ljudi? Zašto nije Sveti Petar Cetinski zaštićen? Zašto nije hrišćanski narod, čija je to zemlja, zaštićena od tih evropskih vrednosti koje mi ne menjamo? Ne patimo mi za tim vrednostima. Oni su došli direktno nas da uvrede. Oni su došli da nas isprovociraju i da nas ponize ako se pobijemo sa njima. Verujte mi, u Crnoj Gori je sramota pobiti se sa pederom. Jer to ljudi neće u svojoj biografiji. Sramota? Neće. Pa jeste. Hoće da se makne od njega. On nije dostojan batina. Ali u konfliktu možda mu se dese batine koje je zaslužio, pa čovjek bude više kažnjen što je prebio geja nego da je upucao čoveka. Da, da. I sad, ako vi zakon primenjujete za popularnu štetu, moralnu, mentalnu, kao privilegiju poremećenih ljudi, vi ste devalvirali i ozbiljnog čoveka. Šta je on? Ugrožen, povučen i opasan. Mi smo dotakli granicu gdje su pametni začutali,
gde su mudri zaćutali, gde su moralni zaćutali i ovo je neko predvorje građanske neposlušnosti. Mi smo nezadovoljni sa životom koji nam je ponuđen. Nedovoljno obučeni za kvalitet života koji možemo da vodimo. I mi smo sad kao ugrožen narod u rascepu. Živjeli smo u jednoj ideologiji. To je bio zatvor, kazna. Iz te ideologije mislili smo da će to dođe samo što ćemo mi da kažemo da je bilo loše. Neće. To će otići za 100 godina ako mi budemo pametni sad. Jer mi ne smijemo da budemo pametni za svoje vrijeme, nego da budemo pametni u svom vremenu za vrijeme koje dolazi. Nasljeđe naše pameti treba da bude šansa za normalne ljude. Nismo mi nikakav rat protiv poremećenih ne vodim. Nezrelih, nevaspitanih, neozbiljnih. Postoje procesuirani zakoni koji to posmatraju i vrednosti koje im pomažu. Ali smo protiv toga da se ništa što je pametno ne pita. A da li ovo skrnavljanje, ja to doživljam kao skrnavljanje Lovćena, može da potpomogne da se vrati kapela, da probudi ne, i ne, nekako... Ovo nema nikakvu posticajnu vrednost, ni zašto. Ovo je samo se zove bruka. I ovo je nakaza vremena koja pokušava da provocira jedan moralan narod koji je podeljen u svom neznanju. Pripadamo mi istom. Mi smo u istoj vrednosti, samo poremećeni po načinu života. Ko objedinjava sad vrednosti kao jedini sistem i koji je najopterećeniji je crkva. To je jedini sistem koji funkcioniše sa svim svojim imanama. Nije to sporno. Nismo mi u crkvi anđeli, a van crkve đavoli. Mi smo ljudi tamo i ovamo. Znači, crkva je jedini sistem koji funkcioniše po vrednostnom sistemu pravila, kanona i orosa. To je zahtev svakog normalnog čoveka da poštuje pravila. Negde je pokušana je potreba i za skrnavljanje Svete Gore, pa je to odbačeno kao... Kako? Pa, da ne pričamo o tome, ući ćemo u jednu širu dilemu. Htjeli su demokratiju na Svetoj Gori, htjeli su da uđu i žene, zašto žene ne bi... Žene, jo? Da, de, to je bio kao pre, zašto to da bude tako zatvoreno? Odakle je to krenulo? Pa od evropskih vrednosti. Zašto nešto da bude toliko zatvoreno da ne pripada svakome? Ima neka žena koja je rekla hoću da uđem na Svetu Goru i da budem prva... Pa da ne ulazimo u tu priču, imaju pozvani za te dijaloge. Zanima da li je to me, bilo, da li se dijalog, desilo... Da, da. Zanima, ali ako želite da, želite da asfaltirate Svetu Goru da bi ljudi brže prolazili kao turisti, udobnije, to je isto kao u Crnoj Gori što ste uradili od ostrva cveća, Arhangela Mihajla. Mihajla. Ostrvo cveća koje miriše na mošti 70 mučenika, napravili ste plažu. Da. I potreba je bila za nudizmom. I to je vreme komunizma. I naselili komunističke da. Oficire. A ostrvo preko puta, Sveti Marko, to je bio, mislim, Gavrilo. Jest. I sad ste napravili klub Mediterane za nudističke događaje u turizmu. Na Svetinji, koja je bila pravoslavna. A mi to sve znamo. Pokušavali su i od Prevlake da napravi kockarnicu, pa kad su došli investitori koji su iz arapskog sveta i kad su osjećali onaj miris, a te kad su čuli ona zvona koja odjekuju nadaleko, pobegli su glavom bez obzira, a Srpska pravoslavna crkva, Mitropolija Crnogorsko-Primorska je, da bi povratila deo ostrva koji je bio nacionalizovan, dala je ogromne površine na jazu ovamo i u zamenu i sada je ostrovo uglavnom u vlasništvu Srpske pravoslavne crkve, međutim ne mogu da obnove onaj centralni hram zato što Zavod za zaštitu spomenika se gubi. Hteli su da naprave i dalje, da, da naprave hotel od Golog otoka. Da, ne, pa nek prave sve. Baralište za neokomuniste, nije ni to loše. Reumatske probleme da rešava i oni koji su bili dželati. Mi smo sad u jednoj zbunjenoj priči koja traži normalnost. Normalnost je tačna. Ne možemo mi sa ludilom da apliciramo za normalnost. Jedino što nam je greh, što tražimo da živimo kao ljudi i ono što tražimo za nas, tražimo i za muslimana, i za šiptara, i za katolika, i za protestanta, za sve isto. Mi tražimo opšte ljudske vrednosti, gdje su uklopljene vrednosti hrišćana. Mi ne tražimo posebnost. Mi tražimo isto. Zašto smo mi izuzeti iz zajednice vrednosti i zašto su naše vrednosti prošlost i neupotrebljiva sadašnjost, to je evropski standard i politika. Šta to znači? Danas nema. Danas nema i da dobijemo vrednosti koje nikom ništa ne znače. To što ste rekli na početak pa ste me nasmijali da može svake godine da menja pol, komunizmu je bilo da svake godine možeš da menjaš karakter. Pa bilo je i to.
E sad te vrednosti, recite mi upotrebnu vrednost tih vrednosti. To onda nije vrednost. To je predlog za tvoje mučenje, to je predlog za tvoje nestajanje i ti sad hoćeš da prodaš svoje vreme života u nevrednost koja ubija tebi i tvoju porodicu. Evo, i vas da čujem, sigurno sam da imate da dodate sada na ovu priču dosta, znači i veritba na Lovćenu, venčanja na Cetinju. Pa znaš kako, mi smo... da dodam, oprosti, da dodam i da Hrvatska koliko god pruža otpor i da su svesni toga da oni trenutno snimaju film o gej partizanima. Mi smo... Zašto smo mi problem Srbije? Evo, tako da... Problem smo zato što je od nas u suštini sve kreće. Nije džabe ni Assange pisao o nama kako je pisao. Ne pozivaju se, sada Boga mi, sve šire i pripadnici zapadnih kultura na način života u Srbiji, na slobodu u Srbiji, ne pozivaju se na, kažemo, borbu za slobodu koja prva kreće odavde. Napomenut ću da se jula 2020. godine prvo ovde reklo ne COVID zaključavanjima, a nakon toga u celom svetu. Znači, to je prva. Prvi smo rekli ne komunizmu i kontroli. Mi smo genetski kodirani da budemo najjači na svijetu. Neka neko kaže sub, neka se ne služi. Ali... ne ja verujem da svi, ali mi smo toliko, mi kad pređemo onaj Horgoš, ja kad sam kao dete prešao onaj Horgoš, granicu prvi put, otišao u tu Evropsku uniju, pa sve je bilo moje. Sve je bilo moje. Ja sam preuzeo tamo i tribinu, devojke na sve strane, evo ga Srbin, evo ga, gleda ga, ja nju opsujem, ona ovako gleda, u mene sva srećna. Mislim, istočna Evropa i mi s ovih prostora, ajde kažem, istočna Evropa manje, oni su već duže malo po tim, eto, opet ću reći tim evropskim narativom, ali mi ovde s ovih prostora smo problematični i mi predstavljamo problem agendama. Ne oni Francuzi, Šveđani koji već samo inicijativno stavljaju čipove da bi kupovali Coca-Colu u ruke. Mislim, ti ljudi nemaju nikakve sličnosti sa nama. Nema ista kultura, pa nama su slični i Kinezi od Šveđana. Po principima makar, ajde, tako, iako ja nešto Kineze ne mirišam. Ali ajde, ne mirišu uopšte. Ali... ajmo ovako, kako mi da ne budemo problematični kada smo samo u zadnjih 100 godina uradili ono što smo radili, to je pripadnici našeg naroda, kako da mi ne budemo problem kada je naš čovek i naše organizacije su oslobodile Evropu od Austro-Ugarske monarhije, kako mi da ne budemo problem zato što je jedan Gavrilo iz Obljaja uradio ono što je uradio i njemu treba ulica da se da u centru Beča i Gunter Fühlinger da mu digne spomenik u neke štrase da dobije. Kako mi da ne budemo problem kada oni na zapadu imaju svetlo zbog Srba? Oni imaju svetlo zbog Srba. Oni imaju Wi-Fi zbog Srba. Da nije Srba, ne bi bilo Wi-Fi-a. Ali to nije laž. Pa sve to patentirao Nikola Tesla. Ko je Nikola Tesla? Srbin. Šta? Lišanin. Opa. Evo nas opet na odgovor zašto smo mi problematični. Zašto mi ne možemo, zašto mi moramo da budemo poniženi. Zašto se bira Crna Gora da se desi to na Lovćenu? Zato što je Crna Gora Srbiji predstavlja izvor junaštva i čojstva. A zamisli šta tek Crna Gora onda predstavlja jednom Nemcu koji je malo počeo da uči. Zamisli kad on vidi Klovicu, Novogorci, Povosu, ovo je mitski narod. Po hrabrosti, po štenju, po svemu onome što nema Evropa. I zato smo mi problem. Ali kao takav problem, ovde su se lomila koplja, ovde će se polomiti koplja i ja sam tako srećan zbog toga da mislim, zbog toga u suštini i radim ovo što radim. Jedva čekam taj period. Ovo sve danas što se dešava, sve što mi sad se mučimo tu, ne mučimo se, nego nas boli kada vidimo neke slike, kada vidimo šta nam nameću. Ali ja sam uveren da će se to polomiti kod nas. Sve veći broj stranaca, to je isto svako primetio, kogod je bio Crna Gora, Srbija, Slovenija, nenormalan je broj stranaca koji dolaze kod nas. I oni traže to.
traže da čuju tradicionalno i traže da čuju otpor svemu, svemu ovome, o čemu, onome što se dešava kod njih u zemlji. Oni ne traže, čak ni u Crnoj Gori, bez obzira što organizovano dolaze, oni ne traže da gledaju gej venčanje na Lovćenu. Oni traže crkvu i traže da vide nas kao, možda Crnogorce kao mitski narod, možda nas u nekom drugom svetlu. Koliko imamo autogolova, vi ste rekli za jedan, za Jovicu Krtinića, koliko imamo autogolova po tom pitanju? Imamo mi dosta autogolova. Za mene je najbolnija tačka i dalje činjenica negiranje jasenovačkih broja, jasenovačkih žrtava, što smo u ovoj emisiji možda i prvi pominjali pre 4-5 godina, ja više se i ne sećam, pa je to sad ponovo aktuelno i očekujem i evo još jednom javno apelujem na njegovu svetost patrijarha srpskog gospodina Porfirija da preduzme nešto jer je to on i Sveti Sinod mogu da urade i da se konačno ta nečasna rabota za uvek zaustavi sa na ovih naših prostora. Jer... Ali mogu da urade nešto u Hrvatskoj, jer vi ste čuli, nisu oni krivi. Vi anketu ispred njihovog sveučilišta pitaju ko je stradao u Jasenovcu, profesor je to pomenuo, oni će vam reći, pa Hrvati. A koliko je Hrvata stradalo? Pa 400, 500. Koliko žrtava ima? Više od 300. Pa ko je stradao? Hrvati? Možda i Romi. Dakle, treba uraditi nešto odatle. Ovde, ja mislim da mi već činimo koliko toliko. Mi ovde činimo nešto što je sasvim kontraproduktivno, što je užasno bolno i neprihvatljivo. 101 intelektualac je u pismu patrijarhu, blaženo počevšem Irineju, upozorio na taj problem, upozoravaju svakodnevno hrabriji mediji. Međutim, ja imam sada situaciju. Moj prijatelj, koji je vlasnik najhrabrijih portala u Srbiji, ja mu kažem, prenesi ova tri teksta gde se pominje jedan arhijerej iz SPC koji se bavi time s čime se bavi. Znate što on kaže? Traži mi šta god hoćeš. Sve na svetu, ali ja to ne mogu da uradim i ne mogu da objavim. I to je jer pritisci na mene su ogromni. Naročito iz Crne Gore dolaze ti pritisci. Iz Crne Gore? Pa da, zato što je taj čovek tamo prvi put rukopoložen, rukoproizveden ili već taj kao monah krenuo. Ja mislim da je otud potiče iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske njegovo bitisanje i u tim monaškim krugovima i ostalo. Ali gledajte šta je još jedna stvar. Malo pre je Mario pomenuo Austriju i Franca Ferdinanda. Ja ne znam da li smo u ovoj emisiji čuli ili negde. Franc Ferdinand je bio strastveni lovac koji je u životu ubio 270 i nešto hiljada životinja. 270 hiljada životinja je on ubio. I to je strašan podatak. Događalo mu se za dan da ubije po 5000 životinja koje mu dovode i puštaju i on ubija i završi posao do kolena krvi. I onda u Salzburgu ubije, rekli su mu, sve ubija osim bele divokoze. Jer postojalo je verovanje u tim krajevima da ko ubije belu divokozu i sa mora da bude na velikim mukama i da će život okončati nasilno biti i njegov, da će on biti ubijen. I on je ubio i tu belu divokozu. E sad, da li je postojala želja i kod austrijske te vladarske familije da se reše prestolonaslednika koji nije bio baš sasvim najnormalniji, to je pitanje. Uglavnom, oni su iskoristili taj atentat za veliki rat, za progon i ubijanje Srba, za jednu ideologiju koja je kako se obračunati sa Srbima, koja je postojala i posle aneksije Austro-Ugarska, sad je došla samo isplivala na... Da vidimo šta je od te ideologije ostalo, samo da uključim gledalaca, oprostit ćete Peđe. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, izvolite u programu. Dobar dan. Dobar dan. Ja pozdravljam vas i vaše goste. Hvala. Sada dilema. Da li teritorija ili stanovništvo? Teritorija. Stanovništvo dolazi i odlazi. To je moje mišljenje. A pozvao sam iz drugog razloga ili trećeg. Od porodice Đikić, Đikić sa Šantićem, čuli ste svi za pjesnika, pisca, mostarskog, u Sremu živi Dikić. Oni su
Starina mi je jedna pričala, a ima i danas njegov naslednik sa kojim se ponekad rijetko sretnem i razmijenimo mišljenja. On ne krije to da su oni od tog porijekla. Orići. Imate vi u Bosni i ovim prostorima turske porodice koje su doselile ovde iz razno raznih razloga. Vojni, politički, administrativni i drugi. Orići su Turci, a neki su vratili se, preuzeli Orlići, dodali L. Da vam još jednu ekskluzivu, ja sam rođen u Kraljevini Jugoslaviji. Svugde, i u Americi, i svugde u inostranstvu i ovde, kada popunjavam neki dokument, stavim Kraljevina Jugoslavija. I kad tražim dokumenta, ja sam uživo teta tet video Eminu Sefić. Jel verujete to? Evo sad, što vam ne bi verovalo? Ukucajte sada i dobit ćete kad je umrlo 68. godine. Ja mislim da sam to čak nedavno i video. Šantić nije nikad video. On je 903. napisao Eminu, a ona imala možda 7-8 godina tada. Nije ni toliko možda imala. Gledajte, sad ste otišli preduboko. Preduboko ste otišli. Bio sam na Mostarskoj pijaci koja se zove Tepa. Da, sigurno sam nenamerno, sigurno nenamerno upome u najdražu pesmu. Dakle, sad je ovi su višali. Neko je od njih Mostaraca rekao, a ovo eno je Mina. Oni malo pjevuše kad govore Mostarci, je Mina. Ja sam pošao u tom, video sam jako visoka, učinila mi se bar tada. Imao sam najmanje 15 godina. Svaka vam čast, mnogo lepo iskustvo. Imala je omotanu glavu, ali nije feređu. Tad su pojedine, kako smo ih zvali, bule, nosile feređu. E, to se sada vratilo. Imala je kao sa strane bijelo platno i produžetak dole. Hvala vam puno što ste se javili, sad ste stvarno Dozvolite, da. I nastavio bi priču, dao mi ovaj gledalac divan povod, da kažem, još dva velika autogola, što smo se odrekli Srbarimo katolika kao Srba i Srba muhamedanaca. Osman Đikić, taj veliki pesnik, veliki nacionalni pregalac, sve je dao za Srbiju i danas je zaboravljen, ali zaboravljen je i njegovih sledbenika koji je Alija Konjhođić, to je jedan divan novinar, stvaralac, pisac koji je u imigraciji i pripadnik četničkih jedinica u Drugom svjetskom ratu u Kanadi do 70. i neke godine izdavao časopis Bratstvo. I to Bratstvo ima godišnjak koji kad bi se ovdje štampao sada, dobili bi odgovor na mnoga istorijska pitanja i mnoge dileme. Ajmo da dobijemo onda odgovor. Koji bi trebalo ponovo ovde štampati. Alija Konjhođić je u dalekoj Otavi u Kanadi ostavio neprocenjivo istorijsko blago koje je on sabirao u svom časopisu koji se zvao Bratstvo. Ali evo šta na šta nas je naveo čovek. Vratio se Naser Orić. Vratio se na velika vrata. Kaže da nije završio posao. Kako treba da reagujemo i vrlo je popularno Sarajevu, ništa mu nije pala popularnost, on je sad i dalje na onom nivou da se tretira kao neka siva eminencija, gradonačelnik iz Senke i tako dalje. Kako treba da se ponašamo, da li je vreme da reagujemo? Mi smo mnogo pažnje poklonili Crnoj Gori, mnogo pažnje smo poklonili Hrvatskoj, ovo što se dešava u Sarajevu, bojim se da ne bude sledeće stavljeno po znak pitanja. Pa treba da reagujemo nikako. Kako nikako? Nikak. Da dozvolimo sve? Pa to su totalne nevrednosti koje su popularne. I nije on usamljen, niti on jedini koji je lud. Znači, ovo je sad promocija nekih ratnih ludaka koji su klali, ubijali i koji nisu procesuirani po nijednom zakonu. On je jedan, po zakonu evropskom, on je jedan pošten čovek koji je radio nešto fino za svoju zemlju. To što su... Ali treba da ćutimo? Pa ne, mi treba da radimo na sebi. Ako uzmete pandam u ovom delu, vi ste dobro rekli, mi smo poseban narod. Nas ima negdje u svijetu ukupno 20 miliona. Mi nismo procenat od svjetske populacije. Ali nemate ni jednu svjetsku vrednost gdje mi nismo dali doprinos. Ako ćete u nauci, kulturi, ratu, gdje hoćete. Mi smo obeležili istoriju svijeta, a nemamo pravo na svoju istoriju. E to je malo problem
Što recimo, kad uzmete 1,5 milijardu Kineza, normalno je da imate i tamo Njegoš. Ali nije toliko popularan kao ovaj naš. Imaju oni svoje svece, imaju i svoje naučnike. Ovo vreme u zadnjih 2000 godina zakačilo je srpski genom da da najviše. I taj narod umjesto da bude poštovan. Tesla je sahranjen sa američkom zastavom. Da, da. Ali kao Srbin. Oni su bombardovali njegovu Kolijevku. I hoće da ga istrijebe. Šta da kažemo za te ljude? Oni su bolesnici. A čekajte, mi imamo i onda bliže, možete i za Hrvatsku, kažete, oni su srušili njegovu kuću. Pazite, ako pričamo o ozbiljnim temama, molim malo Hrvatsku da ostavimo na miru. Zašto? Zato što su neozbiljni. Oni nemaju činjenice, oni imaju devijantne emocije koje vređaju poštene ljude. Ako te neko vređa, okreni se, idi svojim putem, ne zastajku iz budalom. Neće se napraviti razlika. Znači, s budalom kad raspravljate, nema razlike. Postajete budala, pitanje samo u procentu. Sa neistinama kad raspravljate, postajete deo neistine. A kad ignorižete neistinu, ona ne postoji. Da recimo mislite sad, da ne raste? Ako je ignorišemo, pa naravno. Da raste. Pa šta danas raste kao popularnost? Ono što se objavi. Da li to što se objavi je tačno? Nije. Mi smo zaboravili, recimo, pomenuli ste Nikolu Teslu, njegov otac je govorio 18 jezika. Sad, intelektualac tog vremena bio je samo biografiji da je bio sveštenik. A mi smo učili ofanzive. Da. Učili smo izmišljenu istoriju komunističke nadrealnosti koja je bila obavezna u našim emocijama kao pravoslavnim da je to tačno. Jer mi smo počeli da živimo od lažnog uspeha jer smo poraženi. I mi smo i dalje u porazu. Ja se zalažem ovih zadnjih 40 godina, da mi treba da budemo okrenuti autohtonom programu. Program za nas. Od nivoa kulture, obrazovanja, svih oblika društvenih vrednosti, da budemo autohtoni. Mi smo sad na udaru da nas nema. Hoće nas svi da nas ponište. Hoće Evropa, hoće Amerika, hoće Zapad, hoće Istok. Jedino na što se naslanjamo, što verujemo da Rusija ne može da izgubi, što je tačno, to je imperija, i da mi kao jedan dinastički narod, po genomu izuzetno moćan, imamo pravo da preživimo. Samo da preživimo. Jer mi smo negdje ta civilizacija. Da li oni nas mogu da obrišu kao Inke, kao Maje, kaže, ajde više da završimo sa Srbima? Teško. Jer je genom prenosio. I mi živimo u potencijalu koje daje civilizaciji civilizaciju. A civilizacija vraća kaznom. Znači, mi smo loši. Mi smo loši. Mi grešimo. Mi popularišemo zlo. Mi zlo analiziramo. Mi o zlu raspravljamo. Ajmo malo o dobru. Ajmo malo da pričamo o vrednostima. Zašto su, recimo, objavljene nevrednosti uopšte predmet bilo kakvog razgovora? Pa moramo da se borimo. Nema, nije to borba. Ako se nešto, izvinite, ako se nešto desi što je loše, neću ja da se borim s tim. Kad budalu sretnete, nemojte se boriti s tim, pobedit će. Pa ponovit će se. Ne, ali sistem vrednosti prave pametni i obrazovani. Ako uzmete da smo mi urušili obrazovni sistem, i da smo rušili kulturu, zdravstveni sistem. Ko je to radio? Nije NATO. Mi. Mi imamo sopstveni proizvod kao autodestrukciju pravoslavnog naroda. I to je najoriginalnije bilo u Crnoj Gori. Zlo prema srpskom narodu se u Crnoj Gori kao politički program ravna sa NDH. U vreme vladavine, znači nije vladao sistem, nije vladala politika. Vladao je jedan čovjek koji ni za što nije odgovarao. Nitić. Niti postoji zakon da ga pozove. On je jedini najčistiji, ako hoćete, stanovnik Crne Gore. On nema ni kaznu za pogrešno parkiranje. Nenormalno. Nenormalno. Znači, nema dokaza. Ko nema dokaz? Sud. Ko ne zna da pokrene postupak, pravosuđe. Ko zna da brani advokat i sudija. Znači, mi smo devalvirali sve. I u tom devalviranju uplašili smo se. Previše je zlo ušlo u nas. I previše je strah u nama koji mora da izađe. A mora neko da osudi? Neko, da. Pa e sad, svako od nas, ne nepametan, neko nego svako od ako nas. Ako osudi nepametan, to je konflikt. A pametan će dati predlog da se to posmatra. Ne možete, padite, 700.000 rituala satanističkog ubijanja u Jasenovcu. I sva pasja groblja u Crnoj Gori su pasja groblja što nije korišćen metak, nego malj i nož. I te ljude mi znamo po imenice.
Ako bi njih sad kažnjavali, mi bi se istrijebili. Oni vremenom nestaju. Mi smo zaboravili na vrednosti od kojih živimo. Mi smo zaboravili da se radujemo. Mi smo zaboravili radost života. Mi smo poraženi i ogovaramo koliko. Niko nam neće dati novac što nas nema. Niko nam daće dati novac, imamo samoubistvo. Kolektivno samoubistvo. Na nama je. Autohtoni program koji je obaveza države, politike, sistema i naroda, jeste njegova vrednost. Ako imate ekstremno bogate i siromašne, nešto nije u redu sa sistemom. Ako imate ekstremno zadovoljne i nezadovoljne, nešto nije u redu sa sistemom. Ako nemate srednju građansku klasu, ne postoji sistem. Ne postoji. Ako je danas, recimo, 100.000 diploma urađeno u Srbiji, lažnih, ko vodi avangardno Srbiju u novi vek? Ljudi koji su kupili diplome. I sad od ljudi koji su kupili diplome, koji se predstavljaju kao kroz kvalifikaciju obrazovnog dela, on je legitimni predstavnik znanja u haosu. Znači, on je duplo golo. Čekajte, moramo onda da vidimo, a ko će da brani? Ja ne znam, ovo što radimo, u stvari radimo i Mario i ja, ovo je upravo to što ste vi sada rekli. Mi smo ti koji se na neki svoj način svađamo sa budalama i činjenica da nas dobiju na svom terenu. Istina. Činjenica da govorimo o najgorem i da ga promovišemo da bi ljudi postali svesni, ja verujem, na vreme i da bi se to zaustavilo i tako dalje, jer sve što se dešavalo, dešavalo se ispod žita. I samostalnost Crne Gore, ne mislim da nije trebalo, ali je bilo ispod žita. To nije samostalnost, to je bila bruka Crne Gore u ime samostalnosti. Crna Gora je samostalna, kokoćete vekova. Srbija je samostalna, kokoćete vekova. Ali ta samostalnost je bila politička platforma, ne za samostalnost. Za okupaciju Crne Gore, za tu vrstu samostalnosti Crne Gore bio je i Pavelić. Bio je Štedimlija. Bili su ti ljudi koji su služili NDH za samostalnost Crne Gore kao katoličke države. Ali se ćutalo, to je profesore. Zato vam kažem, zato mislim da ima smisla pričati, možda čak i paničiti za neke stvari, jer mislim da će pojačati otpor. Pa da, ja slažem se sa tobom, zato što dok nije bilo, dok nije nastala neka kultura te neke vrste samoodbrane u alternativnim, nazovimo to alternativnim medijima, ali jednog dana ćemo i mi prevazići taj mainstream. Svi oni koji dobijaju financije iz Fonda za otvoreno društvo, iz ovih ambasada, onih ambasada, oni su vodili glavnu reč i njihovo je bilo, i na ljudima je bilo da ćute i da gledaju i da ćute kada projekti, kada postoji mali milion projekata koje organizuju nevladine organizacije u Srbiji, gde se mi prikazujemo kao najlošiji ljudi na svetu. To si dan danas održava nevladine organizacije, dan danas provode projekte raznorazne. Kao klinac sam učestvovao čak na njima dok nisam ja dobio punu sliku onoga šta smo mi zaista, a šta nam oni govore da jesmo. Da nije ovakvog razgovora i odbrane od tog narativa, bilo bi mnogo gore. Da li treba pustiti neke ljude da se samo blamiraju? Svakako. Profesor je u pravu kada kaže, ali vi imate, desi vam se neki glup čovek koji iskoči u medijima i kaže nešto i napravi potpuno kontraefekat. Cele ozbiljne priče. Ali, dobro ste povezali glup i mediji. Ali ili na društvenim mrežama, ali mi moramo, mi sada imamo moment, ne znam, vi znate sigurno svi, mi sada imamo moment, dok imamo internet, dok nam je to ne ukinu anonimnost i ostalo, ne mi, ali obični korisnici, da se informišu na način kako do sada nisu mogli da se informišu, da oni vide da ona druga strana gubi. Sad ne znam, pojavili su se mase stranica sa mimovima koji ismevaju te zapadne takozvane vrednosti. Oni čupaju kose sebi. Mi smo do juče sebi čupali, ko pogledaj, ja sam ostao bez kose. Koliko sam čupao sebi. Znači, ljudi su čupali sebi kosu, koliko su se nervirali zbog toga. Mislili su da oni pobeđuju, da ta njihova strana pobeđuje. Danas više nije tako. S obzirom da imamo, evo kažemo, makar jednu emisiju koju možemo da pričamo o ovome u Srbiji, u medijima, imamo na društvenim mrežama potrebu, narod ima potrebu, ima obavezu da uzvrati digitalnim šamarom svakoj agendi ili svakome ko tu agendu
gura iz bilo koje god da je organizacije, NVO, takozvanih redakcija, fact checkera, prepuni miliona dolara da im se uzvrati od strane produkcije ili osobe koja ima nula dolara za to, ali ima ono što je mnogo, mnogo vrednije od toga, a to je ta neka, ja ću to da nazovem, da me neko ne shvati, da ni to komunističko, ima revoluciju. Ima revoluciju u sebi koja prkosi novom, normalnom. Danas sam čuo nekoliko puta u emisiji normalno. Šta je normalno? Ko je normalno? Ja nisam normalan. Za njih, ja nisam normalan. Niste ni vi. Vi niste normalni. Mi smo to negde na granici fašista. Za te sa zapada i te koji guraju njihove agende. Svako ko ponosan je na svoje korene, na svoju zemlju, ko voli svoju zemlju, on nije normalan za njih. A ja mislim da smo mi baš, da kažemo, zdravi i normalni, a da su oni novo normalni. Tako da, ajde da zaključim sa ovim. Znači, ja mislim da ljudi trebaju da odgovaraju na sve to, da treba da imaju reakciju, da treba tu reakciju da šire, da treba da pričaju sa svojim komšijama, da treba svoje komšije da upute šta da gledaju, šta da slušaju, šta da čitaju, šta da gase, šta više da ne čitaju, da ne gledaju, i da jedino na taj način ćemo i kratkoročno možda uspjeti da promenimo izgled naše zemlje. Evo ako, sad ćemo napraviti jednu malu, kratku pauzu, 5 minuta. Ovo jeste vama zvuči kao digresija, u pitanju je projekat Skupštine grada. To su priče o Beograđanima koje traju 5 minuta i deluje kao digresija, ali treba nam pauza da bi onda ušli, zaokružili ovu priču i napravili neku definiciju na samom kraju. Još jedna priča o srcu Beograda, pa nastavljamo razgovor. Ja sam Milena Filipović-Vasilev i imam 26 godina. Živim na periferiji grada Beograda. Udala sam se jako rano, sa 16 godina i 2 meseca. Mog supruga sam upoznala kao dete, da kažem. Bili smo prvo drugari, a kasnije se tu rodila ljubav. Iz koje ljubavi se rodila i deca. Paralelno se završila i škola i upisala se fakultet. Kasnije se otvorila svoj frizerski salon. Imali smo dosta problema u našoj vezi. Bila nam je zabranjena ljubav sa strane njegove majke, koja nas je prijavljivala i policiji, socijalnoj službi, i svaku moguću prepreku je dala da ne budemo zajedno. Međutim, ljubav je pobedila, tako da ja sam se sa 16 godina i 2 meseca venčala za njega, nadajući se da će prestati sve te prepreke koje ona stvara i da neće više toga biti, ali nažalost to se dalje nastavilo. Svakako, to nije smanjilo našu ljubav i želju za našim daljem zajedničkim životom. Išla sam trudno u srednjoj školi, što nije mi smetalo da završim srednju školu kao odličan đak i da upišem fakultet. Kasnije sam otvorila svoj frizerski salon. Znači, prva ćerkica Katja, ona je došla na svijet kada sam bila punoletna, a kasnije sam dobila još jednu ćerkicu sa mojim suprugom Kaljinu. Ona sad ima 4 godine, Katja ima 8 godina. Planiram još dece, naravno. Samo možda je sad neka mala pauza da bih mogla da razradim još više svoj posao koji planiram da proširujem. Kasnije planiram i njih da uvedem u sve to, mada one su i sada ovako jako male. Vidim da ih jako interesuje ovaj posao i žela bih naravno da nastavim mojim stopama. Moje deca meni pomažu u salonu svakodnevno, to je kada su tu svaki put, znači posle svake mušterije, one uzmu metlu da počiste, jer znaju da će da dobiju nagradu za to, znaju da će da budu nagrađene za to i da će one od tog njihovog rada, koji je možda lako nama, da kažemo, mali, ali za njih je jako veliki, imati svoj novac od kojih će moći da kupe nešto i znači da su to one zaradile, da one mogu da kupe i da one mogu da priušte nešto sebi, iako su ovako jako mali. Ja sam Kaljina Vasile, ja imam 8 godina. Ja imam sad 3 godine i najviše volimo da metemo kod mame u salonu, jer posle dobijamo nagradu. Da.
Mislim da je u životu jako bitno imati podršku od strane roditelja ili nekog najbližeg. U svemu ovome, naravno, dosta mi pomažu moji roditelji i brat koji je tu bio non stop za mene i za moju porodicu. Što se tiče svega ovoga, da li može i posao, ljubav i dece i muž i kuća i sve to ostalo, mislim da može, naravno, samo ako neko ima jaku i veliku želju. Za mene je porodica jedan veliki život, ako mogu reći, jedan veliki zajednički život i jedna velika zajednica gde smo svi za jednog i jedan za sve. Ja šišam najviše tatu i dedu, a ponekad i šišam mamu. Ja šišam nekad i dedu i mamu i tatu. Žele bih da poručim osobama koje žele da se ostvare u ulozi frizera da je jako bitno da imaju veliku volju. Sve može da se počne od te, da kažem, jedne stolice od koje sam i ja počela, ali velika volja, upornost i trud za boljim uspjehom je jako bitan. Da porastem, želim da budem frizer kao moja mama. Ja želim da budem kao moja mama frizer i da šišam i da budem frizer. A ti? Moja deca bih poručila da je najbitnije kroz život da idu tako i da razmišljaju i da vole. Nastavljamo emisiju, nema potrebe, nema ni smisla, nije bi bilo lepo ni da ne pomenemo razlike u standardu. Ljudi naši, najviše u stvari Bosanci i Makedonci, odlaze u Sloveniju da rade, naši ljudi masovno rade u Hrvatskoj, u stvari u sezoni, u turizmu najviše. Vi mislite da je to možda način? Pričala sam sa Marijom, kaže, ljudi vrlo zanimaju biznis, njihov život. Profesor je rekao, ljudi će žive normalno, zaželjeli smo se tih nekih životnih radosti, smeka i tako dalje. I onda negde kad se pomene taj, a ja znam kako reaguju gledaoci. Kada se pomene Jasenovac ili bilo šta drugo, promeni se raspoloženje, neće to da slušaju, beže od toga. Ali treba to da forsiram ili da se ponašamo kao oni? Pusti me da živim i da radim i da se radujem i mani me te priče. Mi treba da forsiramo priče o našem nacionalnom identitetu, o našim vrednostima. Ali vidite da to ide na tuđ račun? Ne mora da ide na tuđ račun. Mi smo ovdje malo prečuli neke stvari koje... Evo, onaj gledalac koji se javio i koji je rekao da porodica Osmana Đikića živi ovamo, to su dalje potomci Osmana Đikića. Ali Osman Đikić je jedna neprelazna vrednost. I rekli ste malo pre, Mario rekao, sa 0 evra nekad može preko medija da se postigne efekat vredan neizmerno. Ali da, teške mišiće. Gledajte, ja sam negde u ovom studiju pre nekoliko godina rekao, ne dirajte ulicu Avda Karabegovića da bi dobila ime drugog velikog čoveka, muzičara, Šabana Šaulića, ali to su dve nemerljive vrednosti. Avdo Karabegović je nacionalni radnik, pesnik, poznavalac srpske istorije i čovek koji je najlepše reč napisao Svetom Savi o Marku Kraljeviću, čovek na čijoj sahrani, pošto je on mlad, je umro i potiče iz begovske familije i znao je da su njegovi primili muhamedansku veru da bi ostvarili privilegije u Turskom carstvu. Na njegovoj sahrani je govorio veliki Branislav Nušić. Ja sam to zavapio ovde i ljudi u Šapcu su čuli i jedan čovjek iz komisije mi se javio i pitao otkud ti podaci. Ja mu kažem, pisao sam o Srbima, rimokatolicima. Srbi rimokatolici su preko časopisa Surrđ i Dubrovnik, srpske dubrovačke štamparije, forsirali Srbe muhamedance i stvarao se kao što je Osman Đikić, Avdo Karabegović. I eto te veze koja je neverovatna. Znači, njihova dela su štampana i u Sarajevu, u Srpskoj vili, ali i u Dubrovniku, u časopisu Dubrovniku, u Srđu, u časopisu. Znači, postoje te vrednosti koje su neprolazne i koje treba forsirati. I stvarno, mi nemamo razloga da se stidimo svoje istorije. I malo pre, profesor još jednu stvar reče.
ne bi, da su krenuli da se istrebljuju i da se razračunavaju sa ratnim zločincima iz Drugog svjetskog rata, ne bi niko ostao. To je shvatio i Sveti Petar Cetinski kad je napisao 797. godine opći zakonik Stegu gdje je zabranio krvnu osvetu. To su shvatili i Vasojevići kad su 827. doneli zakon o 12 točaka i rekli zabranjeno je faktički istrebljavanje između Vasojevića i ostalih srbljačkih plemena, pa uveli krvarinu 301 groš za žensku glavu, a 300 za mušku, vrednija ženska glava. Za jedan groš. Za jedan grošek. I to je i zabranjeni istrag i veštica. Ali s druge strane, isti ti ljudi nisu dali ne da ćerku da se uda jer je njegov stric trgovao sa Turcima. Dakle, lepo je to u teoriji, lepo je to u zakonima, a u praksi to nije tako. I to do nedavno nisi dao ćerku koji je trgovao sa Turcima. Nije to nije dovoljno vremena prošlo. Ili jest. Gde je tu ljubav, a gde je sloboda ako neko udaje ćerku? Pa da ona treba suda. I da se oženi sin sa nekim... Ni vi više ne postavljate pitanje u čiju kuću ide. Ne, da vam posla. To je, sad je smo na nivou obrazovanja i emancipacije tolikom da volja za zajednicom je dobila jednu vrstu slobode. Ranije kad se dešavalo to da ulaze u brak nespremni, porodice i žene, i spremaju ih za ono zašto su posvećeni, velikoj porodici. I ranije, recimo, su davale žene sa 16 godina, 18 godina. Pa da bi znači, 10-oro rodile. Ne, da, čekajte malo, to je bilo, nije bila zrelost, nego potreba. I ona je sazrevala kroz brak. Brak je bio svetinje. Danas je brak ništa. I mi smo doveli apsurde u kategoriji vrednosti. Jutros nešto razmišljam i vidim da su lekari u velikom problemu sa razmišljanjem Hipokrata. Hipokrat se uopšte ne slaže sa lekarima kako leče. Lekari razvijaju interese farmacije, a ne interese čovjeka za zdravlje. I ako hoćete, kao što državnici ne čitaju Platona, Hegela, Aristotela, Sokrata, zašto? To su mislioci onog vremena. Nisu oni bili državnici. Ili su pametni. Samo su bili pametni. I kao pametni su ih koristili. Njihovu pamet koja se i danas može da koristi. Šta nama ne treba? Pamet. E sad, ako ste izuzeli pamet, postavili interes, bit će i brakov iz interesa. Bit će i ekonomija iz interesa. Bit će sve sa interesom koji nikom ništa ne znači. Interes sam po sebi, bez vrednosti, propada. Nemojte tu puno da se zadržavate. To je utopija. Kapital koji nije osmišljen i koji nema svoju vrednost i koji nije potekao iz vrednosti, on će sam sebe da ubije. Znači, nemojte da gubite vreme s tim. Ovo što da vas podsjetim, kad je bilo selo jako, trebala vam je veza da dobijete ličnu kartu Beograda da bi bili vozač. Danas je 5-6 hiljada ljudi drugih kultura vozači u GSB. Danas imate ogroman broj restorana u Beogradu, nemaju kuvara, nemaju konobara, gdje idu? Tamo gdje se plaća. To nema veze s nacionalnim. Ako jedan Beograd iseli armiju radnika, znači nije ih predvidio da mu trebaju. Iako ogroman broj lokala ostane bez radne snage, nije dobro predviđanje. Šta će se desiti? Zatvaranje. Ne možete vi danas da raspolažete sa narodom kao da je stoka. Pa da on mora, više ne mora. Kako? Evo, neće da živi u Srbiji, hoće bolji da je Srbin u Nemačkoj. I Nemačka mu da bolje uslove da je Srbin u Nemačkoj nego ovdje. I on dođe ovdje, piše ćirilicu, govori srpskim jezikom i nama nije jasan. Mi pišemo latinicom, hoćemo engleski i ne znamo ko smo. Mi se kandidujemo za Nemačku, oni kažu niste radnici. Znači, budi radnik, ti si stanovnik planete. Mi smo stanovnici planete, nama nemamo granicu. Šta je problem? Otadžbina, matica, mi. Ako mi proizvodimo naše nevrednosti kao sistem koji rastera narod, onda je problem u nama, nije u Turskoj, nije ni u Hrvatskoj. Ako oni o nama pričaju loše, to nije naš problem, nego njihov. Nećemo mi da se bavimo kompleksima naših komšija. Pa gospodski profesore, ali kako da ćutimo? Pa ljudi smo. Pa ako onaj može što je, ovo nije Turčin, on je muslima, da zna da mu je srpsko porijeklo. To je dovoljno. Ako čita Dalmacija ima svoje ikone,
kao porijeklo. Mi nismo ništa tražili kao autorska prava da nam plate što su našeg porijekla. Samo da nas ne vređaju i da nas ne ubijaju. Ali to su oni što je Mario rekao, ima neko ko voli da googla, pa voli da zna, pa možda i sazna. Većina njih i ne zna. Ako se obrazujemo preko googla, naravno da je prva satisfakcija vješala. Mi obrazovanje smo podredili kroz edukaciju. Obrazovanje je vaspitano znanje i ne može preko googla. A kako? Neće valjda neko da objasni njemu da je on musliman srpskog porekla ili Hrvat srpskog porekla van tog Googla. Ne treba. Svaki čovjek ide da nađe tatu i mamu. A Boga mi sve manje. Pa ne, ali ima slobodno vrijeme pa ukuca komu je bio tata, znači, komu mama. Googla. Da, i onda ide od Googla. Da li je od majmuna ili od trešnje? Pošto od trešnje je trešnje, od majmuna od magarca magarac, od majmuna čovjek. Nerealno biološki. I nađe na Googlu da može da bude čovjek da nije od majmuna. Mi smo ti koji nismo od majmuna, na primjer. I magarcu nismo uskratili zadovoljstvo da ne bude od magarca, nismo mu dali da bude od krave. Pa da bi se uvrijedio i magarac. Dobro, smo psu dali da bude od vuka. Ne, to smo onako, to su totalno dve različite vrste. I mi smo sad biološke vrednosti uvrijedili. Kako? Zbog jednog malog znanja što piše tamo da je pas od vuka, a od čovjek od majmuna. Nije. E sad ako govorimo o tim vrednostima, da se vratimo na ljepše stvari, i ako govorimo o civilizaciji, ako govorimo o Evropi, šta je Evropa bez Srba? Ništa. Bogata. Ne. Ima standard. Ne postoji. Ne, ali odakle im taj standard? Kako je civilizacija stvarana ako Srbi nisu poklonili svoje znanje svijetu? Nauka, moja definicija nauke, nauka je saznanje o dobru za dobro čovjeka i poklanja se. Srbija to ne priznaje. Crna Gora nije joj potrebna, još uvijek. Nije ni nivou nepriznavanja. Znači, govorimo da pametne stvari ako koristimo, to je odgovornost politike. I to je odgovornost političara. Ne da nas lažu i obećavaju, pa ne ispune. Jer samo da ono što su obećavali ispune, bilo bi nešto. Pošto obećaju, ne ispune, to je ništa. To je šargarepa i magarac. Znači, mi smo se umorili. Što smo šargarepa sve veća, a magarac sve slabiji. Tri ključne teme. Standard, brak i drugosrbijanci. I u stvari ovo treće negde objedinjuje i priču ove dve, pa bi počela sa Marijom. Da, kad je reč o standardu, kada je reč o standardu, na primjer, kakve imaju zemlje u Evropskoj uniji i standard kakav imamo mi, prosto je jednostavno reći da, oni imaju više para, da, ali oni nemaju slobodu, oni su se povinovali, ali tako, njihovim pravilima života. Sad, pa možda im je lepo, možda im se sviđaju pravila. Pa ne, vjerovatno Šveđanima i Norvežima oni ne znaju za drugo, dok ne dođu ovde i popiju čašicu rakije i vide da postoji neki drugi svet. Rusi su napravili, Putin je pokrenuo projekat nedavno onih sela za zapadnjake gdje će izbeglice od zapadnih vrednosti dolaziti u Rusiju da žive da kažemo sa porodicama, da im tamo ne skače neki Black Lives Matter ili nemam pojma šta po glavi, da im se ne puca po komšiluku kao što je na primjer u San Francisku. Eto, odeš u San Francisco, standard ti je odličan, ali ne smeš da se krećeš kroz 90% ulica jer će narkomana fentanilu da ti skoči i odgrize deo vrata. Mislim, to je... Ali zato ne smeš da zapališ cigaru. Ne smeš da zapališ cigaru. Onda imamo, na primjer, u situaciju da su u Austriji, ali tako, pre dve godine, koja kao navodno ima neke standarde, uveli na mjesec i po dana je trajala obavezna vakcinacija protiv COVID-a. To meni predstavlja kao u eri islamizacije, da kažemo, u Balkana. Znači, ili hoćeš prihvati islam i imaćeš slobodu, a ako nećeš ništa, bit ćeš rob ili slično, tako ti je, tako ja gledam na to. Sad, znači, standard ima dve strane. Jedna je da poslušaš, da budeš poslušnik, tako da budeš pokusni kunić ili ne znam nešto slično, ili može da budeš slobodan. Zato je mnogo ljudi iz dijaspore se vratilo u Srbiju u zadnjih nekoliko godina. Mnogo uspješnih ljudi je došlo sa kapitalom ovdje i pokrenulo firme. Znam ih lično. Šta kažu, od čega su pobjegli? Pobjegli su od sistema. Iz Kanade. Pobjegli su od Justina Trudeau. Evo, pobjegli su od kanadskog premijera, ono da kažemo, koji je
projekat, jel tako, Klausa Švaba i projekat Davosa, young leader, jel tako, mladi lider. Naši ljudi upadaju u škole i izvlače svoju decu na nastavi koje promoviše LGBT i oni su čak stavili obezbeđenje zbog Srba koji to imaju problem tako s tim. Tako je, i Srbi, i da kažemo i ostali, da kažemo iz našeg regiona, iz dijaspore, prolaze kroz to ili se sele u neke manje ekstremne države poput Floride, Kansasa, Teksasa, Arizone, ili se vraćaju za Evropu. To je taj standard. Znači, ili biraš, ili ćeš da radiš za neku paru, ali da slušaš i da klimaš glavom, ili ćeš da radiš za manje para u Srbiji, ali da po ceo dan možeš da piješ kafu, da možeš da opsuješ, da možeš da prođeš kroz crveno, da te ne snima AI kamera kao u Velikoj Britaniji, ukoliko nisi vezao pojas, da ti se ne ulazi u privatnost toliko duboko da ne može da ti se sprovodi ta masovna, brutalna cenzura kako sada. Ma da ti ne vaspitavaju decu. Pre svega, pa u Belgiji je sada obavezno predškolsko. Obavezno predškolsko gde ćeš doći, gde će dete od treće godine, ne od šeste, od treće godine dobiti knjigu Duginih boja, da uči o... I imati sobu za ranu seksualizaciju. Tako je, da, mislim, eto, možemo da biramo. Šta je sada lepše? Bro, naši su, moji su, vjerovatno i vaši živeli, ono, moji su čuvali koze i ovce i jeli iz jedne posude pršut i puru i ne znam šta sve nisu, a bilo ih je 9-10 i živeli do 100. godine. Nisu jeli musli, I skakavce i imali po jedno dete ili ni jedno dete i mislim da je opet taj neki sistem, iako nije bilo uopšte para, nisu postojale pare tamo u tim zabitima, ali eto, oni su živjeli, bili srećni, zdravi, imali porodice i izneli i unuke i praunuke i onda možemo da biramo. Čuli ste profesora kada je rekao kad uđe na pravu stranu jedna budala kakav je karambol i šta sve može da... To je sistem po kom oni funkcionišu i oni vrlo dobro da znaju. U tom pravcu, da čujem šta vi mislite o braku, pošto oni kada nisu uspeli da ga ponište ili pomere do nekog besmislene starosti, onda su krenuli da venčavaju sve i svašta. I međusobno muškarce, međusobno žene, i na kraju imamo venčanja te sa lutkom, te sa... Dakle, počeli su da rade na pravoj strani potpune budale. Zašto je brak bitan? Zašto treba da ga branimo i da li treba uopšte da ga promovišemo? Je li to ispravno? Pa, brak kao brak zajednicu, ja bih tako nazvao to kao zajednicu i opet ne bih ništa pričao, a da ne krenemo od sebe. Da ne krenemo do svog, ajde, to ćemo da nazovemo konzervativizam u smislu braka i moje posvećenosti mojoj supruzi i mojoj porodici. To bi neko rekao, gledaj ga kakav si, ko šiptar. Znaš, ono, bukvalno. Tačno. Ti kodeksi, kažem, krećem od mene, ne ogledaju se kroz papirologiju i slično, ogledaju se kroz ljubav i veru i, da kažemo, to neko poštovanje svoje partnerke ili supruge. Ili a šta je delike. Ostalo kao razlika? Ti si muž, ona je žena. Šta je ostalo kao razlika? Kao razlika? Pa ostalo je to što možda, šta više, možda ne bi ni bilo te razlike da moja partnerka ne zahteva tu razliku. Žene su sklonije tome da zahtevaju tu razliku, da se zaista, uspešna žena voli da bude žena. Uspešan muškarac voli da ima uspešnu ženu koja razume šta je uspeh i šta je on, a šta je ona. I tako da mi imamo, može se slobodno reći, te srednjovekovne postulate u porodici gde ja vozim kola, gde ja vozim suprugu, gde ona kada završi, a inače mnogo uspešnije od mene u poslu svom, gde ona kada dođe sa tog posla odlazi u kuhinju. Gde ona uživa u tome. Gde ja je molim nemoj, ja ne mogu više supu, ali mora supa. Gde imamo svakodnevni, gde svaki dan obedujemo, da kažemo, zajedno i gde to ne sme da se preskoči. Da se preskoči. I to žena zahteva. E, to je ono što je možda čak i interesantnije nego, da kažemo, sama ta podela. Što žene, i vidim to i na društvenim mrežama, žene sve više vole, dosadili su i muškarci uskim pantalonicama. To je trajalo 5 godina. Uštogljeni. Nije se primio. Počupane obrvice,
i slično. Hoće muškarca, vide kako je vreme došlo. Vide kako je vreme došlo. Znači, nije više in ono muškarac, metroseksualac, pa je to fancy. Ne, ja hoću sposobno muškarca, ali mislim da svaki muškarac treba da želi da sanja ženu koja će biti dovoljno sposobna da zajedno sa njim osnuje porodicu, jer ukoliko ne bude tako, lako će se iskvariti, da kažemo, to i potomstvo. Sad, gde je tu mesto? Koja je onda kontrastrana drugosrbijanaca? Kontrastrana drugosrbijanaca je Pončo koji se nije oprao nedelju dana, umjesto ručka Argeta, ako ima dovoljno novca, da se namaže na lebac i po koje pištaljka dovoljno žvalava da se zarazi između sebe i da prostite na izražavanju, ali nema tu prosto ne postoji. To je život u našom, meni je dovoljno 20 kvadrata, hoću da idem da šetam, da gulim džonove, mogu da za sada mrzim po društvenim mrežama, mislim da mogu da provociram dovoljno ljudi, meni odgovara to sa zapada, odgovara mi to da budem sam, verovatno ću moći u skorije vreme da dobijem dete tako što će to dete da se uzgaje u veštačkoj utrobi i slično, veruju u nauku. Tako da, ali mnogo im je smešno. Za njih ne postoji budućnost, nema budućnosti. Mnogo ih zabavljamo, dakle oni se nama mnogo smeju kada pomenemo, a danas je pomenut i Kraljević Marko, pomenut je, mnogo nam se smeju kada evo, već Peđeg. Mislim, ne znam šta misli profesor, zato ne smem da pogledam na ovu stranu što uopšte pominjem, ali ja onda i vas da pitam. Dakle, standard smo negde pred kraj sa vama i razgovarali. Ovaj drugi strana je zašto branimo brak i zašto ga promovišemo, jel to onda možda temelj odbrane svega ovoga. Evo, rekao i profesor, neko će da se zapita u nekom trenutku ko su mu mama i tata, sve ređe se pitaju kojim je poreklo i odbijaju i muziku i kulturu, odbijaju apsolutno sve vezano za to, a posebno ideju da treba bilo šta da žrtvuju za to. Da li platu, dinar, da li slobodno vreme, a ne daj Bože da uđe u neki rat ili neku borbu koja nije baš prs u prs. Gledajte, crkva je branila brak. Fašisti su branili brak. Nacionalisti su svi branili brak, komunisti su branili brak i govorili da je osnovna ćelija društva. Pa ako ga, cela istorija čovečanstva je odbrana braka kao nečega što je suština i bit postojanja ljudskog. Sad ovo što se događa, kao povezano s onim početkom vaše teme emisije, ja ne znam da li je ovo homoseksualizam i jedan način da se i ti brakovi, da se spranji broj stanovnika i prenaseljenost planete, da se obuzdaju negde ti možda prilagi kroz to, ali interesantno, meni nikako ne izlazi iz glave nekoliko ideja Bela Hamvaša, koji je bio vrhunski mađarski mislilac i u jednom od tekstova on je rekao kako najbolje da uništiš neprijateljski narod. Daj mu da živi u blagostanju, da ništa ne mora da radi, da ima sve na svetu i da smišlja glupe ideje. Onda, u tom blagostanju proizvode se glupe ideje. A onda Bela Hamvaš kaže, zašto su sretni oni južnjaci? Upecaju ribu, uberu kokos i žive bezbrižno, igraju, pevaju, a ovi severnjaci trče na posao, rade neizmjerno po 16 sati i onda čekaju vikend da se napiju. I to im je sva blagodeta ovog života. I prosto... Jel idemo mi malo ka tome, ili srljamo mi malo ka tome da se radi toliko i da otplaćujemo kredite za stanove, za kola, za letovanje i tako dalje, da bi dočekali ili vikend ili tih 15 dana odmora? Pa ima tog potrošačkog mentaliteta i kod nas, međutim, mi smo slični Grcima, ne mogu nas... oni da iskvare koliko mi ne možemo da radimo i koliko ne volimo da radimo. Pogledajte sada, u radno vreme prođete, svi kafići puni. Sve bašte, na Adi, koliko hoćete ljudi. Pa je vam to drago ili vas to brine? Pa ne brine me, nakleju. Ne brine me, jer ja sam, potičem iz tog mentalnog sklopa i meni je drago da ljudi uživaju, da znaju da žive, da putuju, da se organizuju, da su turističke agencije pune, da... Ja sam nedavno prošao
za vikend radio sam i prođem kraj Fruški termi tamo, vinarija Kovačević. Ne možeš dva sata da nađeš mesto da uđeš u vinariju Kovačević za vikend ili u neki takav objekat. Bilo koji bolji turistički objekat, restoran. Znači, opušteno negde, mi to znamo da živimo i mi imamo nešto od tog baš južnjačkog mentaliteta, čini bi se negde. Navikli smo da se dovijamo, snalazimo, ali ja sam siguran da od nas treba učiti odavde Srba i kako proslavljati, kako se veseliti, kako lagodno živeti. I ono, mene je oduševljavao grafit, sve je propalo, opustite se i uživajte u vreme onih... Sjajno, sjajno, nisam znala za taj grafit. To je bio grafit jedan koji je opustite se i uživaj, sve je propalo, opustilo je i u vreme sankcija i u vreme vladavine Miloševića. Potom, eto, to je neka naša isklonost i ka duhovitosti i da predstavimo neke stvari. Ja mislim da smo zato i maštoviti i delotvorni i u drugim oblastima života i u kulturi i umetnosti i u sportu, jer imamo način da se suprotstavimo baš i u teškim situacijama i u teškim vremenima na jedan specifičan način. Imamo duh, imamo tradiciju, imamo mogućnost da budemo posebni. Isto pitanje i za vas. Mi smo imali jednu emisiju, ja sam se smijala kasnije, ja kažem, ovo je najljubavnija emisija, ne reči o ljubavi, ko Mika Antić, branimo brak. Ne znam da li treba i zašto to radimo, ali ovom odbranom od svih ostalih tipova venčavanja. Šta kažete za to? Koga je to napao? Ko je napao brak i porodicu? I od čega mi to branimo? Bojim se da griješimo u postavkama. Prvo o standardu što ste pitali. Nama su svi standardi, ali mi smo narod. Nama je siromaštvo bio najbolji saveznik. Kako sad? Samo malo. Mi smo u siromaštvu imali slobodu duha. Imali smo i narod, i stanovništvo, i ekonomiju, i domaćinstvo. I bili smo gladni i željni, ali smo stvarali. Bili smo upotrebljivi. Danas kad smo neupotrebljivi radnici, pa imamo u radno vreme da sedimo u kafićima, to je nemoguće. Nemoguće da jedan radnik sedi u kafić. On je neradnik, jer je sjeo u kafić, pije kafu. On je nepotreban radnik tamo gdje je zaposlen. To je administracija. I negdje sad ova korona kad je došla, napravila jednu finu priču. 80% zaposlenih ljudi su višak u svim velikim firmama jer su zaposleni kao socijalni program, ne kao potreba rada. Kad su počeli online od kuće korištenje službenog kompjutera, vidjeli su da je privreda na tom nivou, da je 80% u suštini neradnika dobija platu za ono što govara kako radi. Šizofrenija. Pa meni je to dobra vest. Pa lepo ali, žive. Tih 80% ne, lepo žive. Ne, ružan je to život. Pa kako ružan? Čovjek koji ružan? Jede nezarađeni hleb je robijaš. Ružan je to život. Gde čovjek nije stvaralac, gde čovjek ne doprinosi, gde on plaćen da živi. To je ružno. Pa to prinosi kući nema, svom zdravlju, nema stresa. Pa nije. Kako je došao, donio je pare koje nije zaradio i nahranio je ljude koji su nezadovoljni. Nije u redu. E sad da vratimo se, pošto pominjete u jednom neorganizovanom sistemu, bez jasnih vrednosti, mi pričamo ovdje o nekim vulgarnostima. Mi pričamo o nekim korovima, o kukolju vremena. Zaborali smo život. Brak je institucija. Sveta tajna. I u Bibliji sve fino piše. I u Psaltiru sve fino piše. Ne treba drugu knjigu čitati. Ja govorim o Bibliji. Vjerovatno i u Kuranu je slično. Neću da vređam nijednu drugu knjigu, nego potencijam svoju. I kad sad ta svetinja je napadnuta. I brak je, pre svega, ako govorimo o tajni, znači treba izučavati, treba biti posvećen. To je zajednici. Muškarca i žene. U toj tajni dva muškarca nisu tajna, nego otpad. To je biološki otpad. Oni treba da nose svoju vrednost u svojoj posvećenosti. To je njihova sloboda. Da dva muškarca žive, meni je to lično nepoznato i odvratno i mogu da shvatim kao i bolest. Ali da budemo evropski orijentisani, nije bolest, nego je stanje. E, neko oni žive, ali ne moraju to da popularišu. E, to. Ako mi dođemo u vrednosti braka,
gdje treba da se da je svetinja, gdje je tajna, gdje treba da se desi porodica, zove se porod, gdje treba da se dese deca ličnosti. I gdje ta zajednica nudi se društvu koje je velika zajednica, tražeći osnovna prava za normalnim životom. Šta je napravilo tu normalnu porodicu? Sve što je nenormalno. O čemu mi pričamo? O nenormalnim neprijateljima koji su ugrozili nas u elementarnom normalnom. O razvoju porodice i šteti deteta. Ja sam tome posvećen 46 godina kroz nauku. Verujte mi, nijedna ozbiljna institucija koja se bavi zaštitom porodice i deteta nikad nije prihvatila ozbiljne programe i projekte da to da koriste kao put ka rezultatu koji je neophodan. Ako vi danas u porodici koja je ugrožena, ne znate koliko imate vjenčanih, koliko razvedenih, to je sad na kladionici. I svi su nesrećeni. I onaj što je oženjen i onaj što je razveden. Nesreća je zajednička. Nepoštovanje je zajedničko. Nerazumevanje je zajedničko. Nema posvećenost. Nema potrebe da žive zajedno. Kad su plaćeni, više da žive odvojeno. Muž i žena kad se pobiju, oni su popularni. Za početak. Hit priča. Da, a onda su nevladine organizacije posvećene tom činu, učinjenju, da se to ne događa, pojavio se interes. Zašto čovjek koji se smrzava kući ne bi izbio ženu da je odvedu u sigurnu kuću da se ona bar grije čitavu zimu? Mi smo sve naopako napravili. Zašto smo se posvetili, recimo, deci koja hoće da budu intelektualci? Nikako. Znači, deca koja se opredele za školovanje nemaju nikakvu šansu. Treba im dati stimulans dok studiraju i nađu svog bračnog druga, da dobiju i stan i posao. I da sve gube ako se razvode. A da dobiju ambijent da žive normalno. Ne možemo mi pričati o normalnostima imaginarno. Normalno je da dete kad završi fakultet, redovnim putem, dobija upotrebnu vrednost. I on je planiran kao intelektualac, kao obrazovan, u vrednostnom sistemu. On završi fakultet i ode da radi kao kondukter. Ili ode da radi primitivni posao da bi preživio. Šta je on? Primjer da ne treba učiti. Da ne treba raditi, jer će te država svakako kazniti. Zašto je država najveći neprijatelj svom narodu? Zato što su lični interesi u institucijama države primarni. Nije država ovaj primarni interes da čovjek bude srećan, nego poslušan. A da mu je dovoljno to što mu je neko dao kroz svoj ovaj vizir, koji je veoma prost i neuk. Mi smo došli do toga da smo ugrozili dete, ugrozili porodicu, ovaj, ženi dali prava koja nije htjela, muškarcu oduzela prava na koje nije ni znao. Znači, mi smo sad svi zbunjeni. Yes. I sad u toj zbunjenosti, ko je odgovoran sistem? Ko je formirao taj sistem da devalvira i ole normalnost? E, to je projekat. To je projekat. E sad, tradicionalne vrednosti smetaju. Jer je muž, muž, žena, žena. A mogu za godinu dana da se zamene, zamisliti to. Čak mu i da se operiše. Uskoro će, recimo, naručivati decu. Hoće jedno žuto, jedno kosovko, jedno crno, da bude tako porodica. I to uskoro. Izvinite, to je tužna ovaj, stvarnost satanističke zemlje. Mi u toj borbi treba da gledamo naš autohtoni program. Pričam 37 godina za autohtone programe, za borbu, za naše zdravo dete, od začeća do 21. godine. Tehnološki, naučno, stručno, opravdano. Ne postoji potreba za tim. Ne postoji potreba za zdravlje. Mi idemo svugdje po svijetu i radimo. I svugdje smo dobri radnici, jer sistem kaže radiš, ne radiš. Znaš, ne znaš. Hoćeš, nećeš, možeš, ne možeš. Niko ne raspravlja. Ovdje niko ne radi od toga što raspravljaju i raspravljaju, pravdaju se zašto ne rade i da im je malo. Nismo mi neradnici. Mi smo samo uvrijeđen narod. Mi smo bezvrijeđen narod. Mi smo tužan narod. Jedan od projekata koje sam radio, ovo sam je posjetili iz Rusiju, ja sam čak 90. godina govorio da Crna Gora i Srbija treba da budu lečilište za Evropu. Misleći da sačuvamo jednu vrstu normalnosti, da oni kad dođu da vide kako je moguće živjeti drugačije, što im se više dopada od onoga što oni misle da je civilizacija. Pa delovat ćemo kao Amiši. Nećemo. Kako? Ali sad ne djelujemo. U mom selu, ja došao sam iz sela, kanjon Tare, Sinjajevina, ovaj rezervoar vode na četiri strane i prave NATO da bombarduju i da bude poligon. Da, da. I sad gledajte,
Taj narod koji je onako raseljavan i od vremena Tita. I ubijan. Sad kad ima, ovaj, kuća naša je ugrožena od NATO-a, i priroda je ugrožena, i voda je ugrožena. Šta hoće? Da potruju sve da bi testirali bombu. To je nenormalno. I poligon na Durmitoru, na pašnjaku. I sad bolje je da mi izađemo svi da se, ovaj, da nas odmah pogode, nego da nas pogađaju. Jer smrt je granična vrednost. Kad umre čovjek, umre i smrt. Duša premine. Za tu dušu mi se borimo, kroz duh. I ako čovjek nije ličnost, i ako dete nije svetinja, šta će nam država? Šta će nama porodica gdje dete nije svetinja? Gdje dete se manipuliše da li će da bude muško i žensko u ovaj još nezreloj formi. To je nasilje nad detetom. To je nasilje nad ličnošću. To je na identitetom, na porodici. Za to ne postoji kazna. U zakonu predviđena. Ne, za to postoje pare, plata. Ne, ali ja vam govorim, ako imate izopačenost, vraćate se, nam je srko kazna, mi imamo potrebu za smrtnom kaznom. Ne, ne siluj dete, to je smrtna kazna. Koja je kazna robije ako neko siluje dete? Ispod smrtne kazne. Ja da se pitam, tri puta bi dobio smrtnu kaznu. Dao bi mu neko ko ne zna da puca dok ne ubije, nek vježba. Ne smije da se desi. Zašto? Pojam ne smeš da. Ne smeš. To je smrt. Ako smrtnu kaznu, ako smrt ne uzmeš kao kategoriju u vrednostnom sistemu civilizacije koja je šešavila, ti si izgubljen. Smrt uzima svoju normu. Smrt ubija redom. Koga hoće? Ubije dete, ubije ženu, ubije ovog, ubije onog. Po zakonu. Dozvoli bogatstvo, dozvoli siromaštvo i pojavi se smrt kao vrednost. Vidiš koliko je smrt dobla, ti nisi danas ubijen. Rulet. E, ako se kockamo, to je rulet. Ako ćemo da živimo, to je svetinja. Ajde da se posvetimo malo životu. Ajde, ali ajde da vidimo, ako se ne posvetimo životu i ako posustanemo i dignemo ruke svi. Ovdje je više postavki i drago mi je da si bio već u dve postavke. Kako bi Srbija izgledala jedan dan, jedna porodica 2030. godine, da mi sada pristanemo na prosto sve što se od nas očekuje? Pa prvo, ako bi je bilo, ako bi bilo porodice... Ne bi Srbije cele, da. Ajde kažemo u celom svetu da je sve to prošlo, da je sve to prihvaćeno. Porodica se u suštini ne bi ni začinjala onako kako se danas začinje u tom fizičkom i emotivnom smislu. Nije bauk da i nije teorija zavere da stvarno postoje i klinike koje će tek da uhvate, da kažemo, taj neki momentum kada je reč o veštačkoj oplodnji, ali veštačkoj oplodnji na mnogo većem nivou. Genetski mnogo planiranoj. Mnogo viši level, nivo kloniranja. Znači nivo kloniranja sa veštačkim, jel tako, utrobama, gde, što je rekao i profesor, biraš kakvo dete želiš. Jedan, takva porodica može da izgleda sa takvim potomstvom, a druga je, što smo isto rekli u emisiji, što je Beđa rekao, nije ništa ružno ili čudno, prečudno reći da je zaista, nije kad se kaže depopulacija, to ne znači da će neko doći sada na strelja. 8 milijardi stanovnika na planeti ne znači porast. Uopšte. Koliko bi bilo više da nije bilo politika kakvih ima, da nema priča održivog razvoja, znate koliko deca zagađuju, znate koliko... Depopulacija s jedne strane, znači nema te porodice, ukoliko prođe sve, to nije 2030. Ajde, kažemo neka 40. Ali, ili neka porodica koja je, da kažemo, veštački napravljena, dok sa druge strane oni žele da nas... koji nećemo prihvatiti život u 15-minutnim gradovima, koji nećemo prihvatiti... Šta su 15-minutni gradovi? Pa 15-minutni gradovi su ono što se sada, na primjer, radi, što se planira da se gradi na Mauiju, na Havajima, koji su sasvim eto slučajno u 3 dana izgoreli, potpuno, samo drveće nije izgorelo, izgorele su kuće, eto slučajno. Baš tu gde je gorelo, planirana je izgradnja 15-minutnih gradova. 15-minutni grad znači da ti živiš u bloku gde možeš 15 minuta da se krećeš automobilom, nakon toga ti ne možeš da se krećeš automobilom. Ako smeš uopšte da se krećeš izvan tih 15 minuta, sve ti je tu i to je to. Jedna porodica takva živi u 15-minutnom gradu,
ta jedna porodica je socijalno, ima, učestvuje u projektu socijalnog bodovanja, ima svoj digitalni ID. Ta jedna porodica, ukoliko uradi onaj jaywalk, ukoliko ne pređe na crveno, dobija minus 3 boda na socijalnoj karti, kad dođe u prodavnicu ili tržni centar, neće da ga puste zato što je bio bezobrazan. Ta jedna porodica, ukoliko se ne povinuje sistemu i ne želi da ima standard, ponovo dolazimo do standarda, ona će biti slobodna. Ukoliko želi da ima taj neki prividni standard, da ima 300 grama mesa mesečno po glavi, kako bi očuvala i sačuvala planetu, ona će klimati glavom i prihvatiti to. To nisu porodice. Depopulacija stvarno nije bauk, nije lažna tema. Niko ne može, ovaj sistem trenutno na globalnom nivou ne može da kontroliše Srbiju, a ne da kontroliše 8 milijardi stanovnika na planeti. I ako mi ne budemo, da kažemo, nastavili da radimo ovako kako radimo i nastavili da bodrimo ljude da kažu ne, ukoliko osete da su im slobode ugrožene, bilo koje vrste slobode. Ali nema šanse da ne budemo mi ti i da mi ne nastavimo. Drago mi je što si pomenuo, prvi smo izašli na ulice na lockdown. Ja mislim da je to, nažalost, nije preneto u svetu i svojih strahova, da se ne daje nikome ideja, ali mislim da je ovde prva ta linija ili prva crta otpora nečemu što se ne poklapa sa zdravim razumom. Da, pa ne prosto mi. Pogotovo sad, pogotovo danas. Evo, dok mi imamo prostora da razgovaramo, to će se dešavati. Ono, mi ranije nismo znali 2000. godine, ko sad, nebitno koliko je ko imao godina, nisi znao ništa. Mogu se da pročitaš u knjigama da. Koji su planovi globalista, koji su planovi elite, ali ko još čita? Kako se kaže, ko još čita? Danas ljudi dobijaju u 20 sekundi, dobiju oni i pogrešnu informaciju, naravno, ali dobiju i prave. Ko nauči da filtrira šta je prava informacija, šta je lažna informacija, taj čovek ima. Kako to da naučimo? Mi smo imali, ja moram kažem lako, to. Lako, vidiš ko ti šta govori, vidiš ko te prevario. Znači, postoje ljudi na internetu koji pričaju da je sledećeg meseca smak sveta, stiže apokalipsa, evo 16. jul, 18. septembar, imaju datum, imaju sad. Znači, kad ti vidiš prođe taj 18. septembar, znači, nije bilo smak sveta, znači, tog više ne slušaš. Tom više ne veruješ. A dobro, rizično je. Kažem, opet, mi smo imali ljude i kažnjeni su ljudi na svojoj njivi. Dakle, ne možemo da se pravimo sad, ne znam. Kažnjeni su ljudi na svojoj njivi u vreme korone, jer su na policijskom času mučeni muž i žena bili na traktoru. Pritom, na sred svoje livade sa maskama. Dakle, scena je jedna potpuno poražavajuća zdravog razuma. Tako je bilo. Sa druge strane, neke druge stvari ne prihvatamo. Ja volim da uzmem za primjer hrvatske sterilisane komarce. Uvezli su iz Italije sterilisti. I sad, nije važno što su oni uvezli sterilne komarce. Nisu ništa uradili, moram da vam kažem. Posle poplova, posle ovih nevremena, u stvari... Ne znam šta se očekivalo. Očekivali su da će smanjiti broj komaraca tako što ih nisu poubijali, nego su ih sterilisali. A pošto nisu mogli oni da ih sterilišu... Koga su sterilisali? Mužjake ili ženke? Mužjake. Ali su ženke bile te koje su našle neke po njihovoj priči, ja... Loši srpski komarci. Ličke komarce. Mužjake. Pa vidite nešto nije usta. Mislim, hoće pričamo o zdravom razumu, da se niko ne uvreti. Ali i sami Hrvati su posvetili ogromni program i tome kako da prepoznaju italijanskog mužja kada ga ne ubiju u kući, nego da ubijaju ove ličke. To je zbilja stvarno istina ili... Uvezli su milione sterilnih... Zavije iz nekog humorističkog podcasta. Nije ni to humoristički, nije humoristički da je kažnjen kod nas stari i bračni par na njivi sa sve maskom u vreme policijskog časa. Nažalost, ništa to nije humorističko, ali pitanje je upravo... Humorističko, mislio sam humoristički podcast. Volela bi da jeste, ali... Taj bračni par kažnjavali Kinezi ili Srbi? Srbi. Nešto im i da loše uradi. Jeste, Srbi su ih kaznili, ali mučenici su imali i masku na toj... To mi je bilo posebno žao što su oni... Niko se nije izvinuo ovom narodu što ga je vređao. Niko nije rekao izvinite. Kad izvinite, morali smo da vas vređamo. To je bilo korektno. Da se narod kaže, evo, trpjeli smo, ali nam se neko izvinio. Da,
Da, ne, ne, to se ne dešava. Upravo ovo što je Mario rekao, ustrašno se njega pitala, dakle, kako da prepoznamo ko je budala, ko je paranoičan, ko laže, ko ima loše namere, a ko je u pravu. Evo, vi nam recite. Ili i vi proklizate i pogrešite, ne, kao i svi mi. Gledajte, osnovi medijske pismenosti postoje i tu nema sumnje ovo što je gospodin rekao, to jednom mogu da te slažu ako si dovoljno obrazovan i ako imaš nešto u glavi, ako imaš one pamet koja, kako kaže profesor Ravini, je toliko neophodna. Lako je to pročitati i mislim da mi smo kao narod vrlo inteligentni i da je kod nas spin majstori imaju mnogo teži posao nego u drugim zemljama. Onim razvijenim, jer kod nas ipak smo mi i oni koji smo sumnjičavi često i nepoverljivi, pa sve proveravamo, sve želimo da bude ono... A i mnogo smo vezani za babe. Kažu da je to problem, jer onako kako je naša baba radila ili govorila, mi smo baš onako vezani za to. Slažem se. I baba ima tu ulogu, jel? Vrlo veliku. Dobro. Barem u ovom slučaju. Mislim da što se baba tiče nema izuzetka. Ali... Tamo na zapadu gde baba nije tu. Baba gde nije tu, gde nisu ta baka i deka servis... Dodavaj, rekla je babe. Ali ima mislim... I dedu da sad dodaj. Pazi, imali su i dede veliki značaj. Ali baba presudan. Ja verujem da je ono što je ona me naučila... Još uvek se štrecnem, pa ponekad i sanjam. Evo, došlo mi da mi kaže da to nije u redu. Šta sam u snu uradio, iako nisam uradio. Ali, znači, imaš osjećaj nekim, da, baba, ali to je ostatak patrijarhalnog vaspitanja. Ja mislim, patrijarhalne porodice. A i zločina. I zločina. Kako sad zločina? Pa da vam kažem mitropolitovu rečenicu. Monaštvo u Crnoj Gori sačuvale su udovice. Muške glave su pobijane, ostavljene su babe koje su nosile po 10 dece. Ja mog djeda koji je bio u četnicima nikad nisam vidio, niti mu se zna grob. A baba je odgajala 8 dece i izvela svako na put i od nje se učilo. Od djeda nismo stigli, bio je na popravni. Znači, babe su i duže žive babe i babe su praktično velike majke. Sa mnogo razuma, sa mnogo žrtve, i praktično na njenim plećima počiva porodica, familija, zajednica. Često se kažu za naše babe kameni mostovi. Yes. Svi pređu preko njih, one ostaju standardno stabilne. Ja sam tu malo povezao, možda nije umesno, ali imali smo retke primjere sa djedovima, ali babe kao taj pojam života, pojam vrednosti, pojam posvećenosti. Znači, ona je ostajala... I te porodice su malo maltretirane, neke su i ubijane. Znači, muškarac ode, ne zna mu se grob, žena ostane ili kidira se čita porodica. I zato je, otud ono u Vasojevačkom zakonu od ovih 12 točaka da je ženska glava vrednija od muške, 301 groš, a ovamo 300. I to ovo što ste vi dali, ovo je jedan prelep... detalj ove emisije, način na koji ste vi i s kojom ste elegancijom, s ljubavlju opisali sve to, iskazali, to je prosto, to treba zapisati, negdje objaviti. Ajmo ovako, ima ko je zapisao i objavio, ne baš ovako, ni ovo što je rekao profesor, žena se zove Jasminka Lalović, ja bih voljela da je upoznam, to je jedna pisac, ozbiljan pisac iz Crne Gore, knjiga se zove Kastigulja, i upravo priča o tim babama. Ima 4 knjige i svaka je posvećena tim babama, tim kamenim mostovima. I evo, ja na ovaj način pozivam, nisam uspela da dođem do nje. Ako neko možda mi pomogne da stupim u kontakt sa Jasminkom Lalović, pa, ali da nastavimo razgovor, u stvari sad moramo da zaokružimo ovu priču. Mnogo mrzimo, mi imamo proteste protiv nasilja koji više nemaju veze sa bilo čim što je protiv nasilja. Volela bi da nam svi kažete svoj savjet protiv mržnje. Jer postoji i da locirate mržnju koja je trenutno najveća, a ima je, svi je vidimo, i kako se ide protiv mržnje? Pojam mržnje je neprirodan, a pojam ljubavi je tačan. Ljubav je apsolutna.
ne pripada polu, pripada ličnosti. I mi smo ugrozili ličnost i kroz ličnost ugrozili smo život kroz ljubav, posvećenost. I sve što je izopačeno i što vređa čoveka u dostojanstvu, u ličnosti, mi smo formirali kao demokratske procese slobode neukih, nepametnih i popularnih ludaka. I nama je ludilo postalo najpopularnije zvanje i najpopularnija vrednost. Jer neke vrednosti se nekad i mora živjeti. Upravo. Bojim se da smo mi negde... Gola žena. Da, ali gledajte, ono što u čoveku svakom postoji, to je ta iskra ljubavi, iskra života koja je neuništiva. Može samo da pređe iz jednog u drugo stanje. I ona je večna. Čovek muči vrednosti svoje, zbog svog načina života, zbog svoje lojalnosti, zbog svog neznanja, zbog svoje sebičnosti, koristoljublja i dolazi u patologiju da ima ono što mu ne treba, jer sve može da kupi, sreću ne može. Mora da je zasluži. Tehnološki, biološki, kako zaslužiti sreću, to je ispravan način života. Kako za nesreću, sama će ti doći. I nama je došla nesreća na vrata koja nas je organizovala preko vrednostnog sistema bez pameti. Mi razmišljamo bez znanja. Sa logikom koja je popularna. Sa odgovornošću koja ne postoji. I postoji samo jedna vrsta egzibicionizma u tranziciji ovog vremena koje traje jedno 100 godina sa štetom jednog naroda koja je naglašena. Ali to popravljivo, dakle, kako ne, ljudi kako će ne. pregledati, mislim, ajde da ne banalizujem, ali evo malo pre sam rekla, svi znamo na šta mislim da svi znamo, kada gola žena vodi suštinske, ozbiljne, važne razgovore i nema potrebe da se promoviše jer samom pojavom je najgledanija, ne govorim o njoj, nije potpuno na stranu, govorim o ljudima, zašto žena mora da bude gola? Pa evo ja pitam. Da, ne, ali ja ću da krenem od jabuke. Jer znate zašto je jabuka zdrava? Zato što dok jedete jabuku ne pušite, valjda. E, znači da zamijenimo tezu. Vi se ne trujete ako uzmete neutralno. Pa onda vežbate zdravo da bi vam zdravo bilo navika. Ali ljudi to ne rade. Upomenuli ste sjajnu temu, nama treba samo crveni fenjer, jer kod nas je moralna i fizička prostitucija, legalno demokratsko pravo iživljavanja jednog malog broja ljudi nad većinom. Ali je poželjno, ljudi to traže. Nije. Pa što nije, onda gledaju? Pa nije. Nije poželjno. Ajmo onda svi da idemo u prostituciju koja je poželjno. Nećemo. Hoćemo selektivno, da se ne zna. Znači stid. Da. I sad je kod nas stida nema, obraza nema, čoveka nema, postoji interes. To je razrat. Ja sam duboko ubeđen i posvećen sam genomu svog naroda kao vrednostnom sistemu i tu sam autor trenažnih tehnologija, sam autor rada koje sam donio na poklon i Srbiji, i Crnoj Gori, i Rusiji. I uklapamo se u zajedničku priču i sa Kinom, i sa Amerikom, da je zdrav čovjek neophodna vrednost pravih, slobodnih, demokratskih procesa. Slobodan, zdrav čovjek. Zdrav čovjek je pre svega biološka vrednost koja je protkana svetinjom, dušom. Vi morate da negujete i duh i telo. Zato sam prije pomenuo Hipokrata. On govori i o telu i o duši. Teslu pominjemo jer govori o energetskom potencijalu ćelije, elektron, molekul, atom. Mi smo u zabludama što razmišljamo bez mozga. Mi razmišljamo sa nagonima. Nama se sviđaju tuđe žene jer su doterane, a naše su dosadne jer su u kuhinji. To je sve izopačenost. Međutim, ako gledate ličnost, toga nema. Nema ni golo, ni obučeno. Ličnost, vrednost. I džaba se ona žena skida. Džaba. Ona je jedan prozaični oblik skretanja pažnje, nije suština. Ako ta žena koja se skida da bi nešto rekla, suštinska vrednost, mi smo kao narod poraženi. Poraženi. E sad ja govorim iz poraza i mogućnosti, to ste me pitali. Aha. Znači, vi da niste vidjeli poraska i ja ne bi mi dali razmišljanje o mogućnostima. Potencijal vrednosti koji je neophodan je tu. Tu, kod nas. Da bi se ona koristila, nemoguće je bez znanja. Nemoguće je. Znanje se stiče učenjem. Ako imate učenje, znanje, dolazite do svesti. Svest vam daje zajednicu razmišljanja o dobru, jer dobro je kategorija koja je tačna.
Nije ona izmišljena. Nije opisna. Nije slobodan čovjek koji može da vređa, da psuje i da ubije. On je osuđen. On je otpadnik od čovjeka. On je za žaljenje. Kod nas je za primjer. Ne govorimo sad o afirmisanim vrednostima kod nas koje su ružni. I mi tu popularnost ružnog već gubimo i tu popularnost. Više ni žene ne mogu da se skinu toliko koliko već nije pretpostavljeno da mogu. Već ni taj, recimo, ni narkoman ne može da se toliko dogira i da umre da već nije viđeno. Sramota je sad viđena, afirmisana, ogoljena. Ajde da živimo kao ljudi. Ajde da budemo malo normalni. Malo. Da bi dobili mnogo. Ja sam vama skoro pričao, 90. godina, da je svako četvrto dete u Srbiji kandidat za dijabet, svako deseto možda nema razvojni deformitet, svi ravne tabane. Šta je to? Biološka zapuštenost. Na biološku zapuštenost ide frustracija. Kroz igrice dobija život koji je iživljavanje, nije život. Ajmo da živimo da se ne iživljavamo. Ajde da se krećemo da se ne kotrljamo. Ajde da učimo da se razumemo. Kako to mogu nekog da shvatim, a da ne znam? Koji je to moj nagon? Da mu kažem da laže? Kako? Da imam konflikt? Da imam interes? Znači, u Srbima, kod nas ovdje sad, postoji realni vrednosni sistem. On nije ni politika. On nije ni akademija nauka. On nije ni univerzitet. Nažalost. On nije ni ovaj školski, ni zdravstveni sistem. On se zove jednom riječju čovjek. Svetinja. Dete svetinja. Od koga je ugrožena škola, da ja vas pitam, ako mora policajac da je čuva? I da li je to minsko polje za sve zlo ovoga svijeta ili jedan policajac koji je dobio neobučen dovoljno da brani školu od čega? Pitam. Možda sam ja nedovoljno informisan kao pedagog. Ako mi nisu nacrtali neprijatelje za školu, nisu mi nacrtali neprijatelje za državu. Ja hoću da bude škola primjer bezbednosti kao neophodnosti funkcionisanja i da niko ne smije da stane nogom na tu teritoriju gdje dete uzrasta, a ne da nam se dešava sad zločin koji porazi čitavo društvo koje je zbunjeno i hibernom, još ne znamo koji potez da napravimo. Zato smrt je opasna. Ali moja baba je govorila, kažemo babama, ima nešto gore i o smrti. A to je? A to su ovo zločini što se nama dešavaju. Nije ni smrt najgora. Ako čovjek pogine viteški, ako pogine za dobro svog naroda, ako se žrtvuje za svoj narod ili umre kad mu je vrijeme, on je otišao. Ako živi loše, on umire svaki dan u ukama. I to je izopačenost. I mi smo sad došli u izopačeni sistem. Ove vrednosti koje nama nude iz svijeta, ja ne mogu da prepoznam kao vrijednost. Ja nemam dovoljno škole. Ja te preporuke njihove gledam kao jednu provokaciju. Nema ozbiljnosti, nema suštine, nema vrednosti. A mogu ja da budem ljut na Ameriku, popiću Coca-Cola kad sam umoran. Ali neću joj dati vrednost da je zdrava. Ali ću dati potrebu da sam ja umoran. Brzo će da me osvrži. Vjerovatno tako potiče ta zavisnost. Da više ni u Americi se ne proizvodi Coca-Cola koju mi pijemo, nego mi pijemo svoju Coca-Cola, praćamo Americi njihovu Coca-Cola. Jer to je izopačenost, jeste. Da li je moguće ovoliko obradive površine u Srbiji, Crnoj Gori, Republici Srpskoj, da mi brinemo šta ćemo s hranom? Da. Da li je moguće da čovjek koji brine samo o svojoj zemlji da uzgaja ne vredi ništa? Njemu su nameti, porezi, sve. Donio sam negde jedan primjer, vidjet ćete da za 1400 dinara cene pojavljuje se izvršitelj sa policijom, veterinarom, vatrogasnom službom da naplati. Ko je to dozvolio poniženje? To košta mnogo. Zašto nisu dozvolili da vrednost duga dođe do vrednosti kapitala, nego da za mali dug uzmu sav kapital mučenih seljaka? Kome su uzimali ove kombajne i traktore po selima, prodavali bud zašto? To je sistem dozvolio. Ja govorim o vrednostima. Ajde ovako. Završit ću. Sistem čine ljudi. Ljudi u sistemu su odgovorni. Pametni su ljudi koji uče školu. Ako se udruže odgovorni i pametni, dobit ćemo vrednost. Ako toga nema, nema vrednost. Mnogo mrze. Ja sam sigurno da si to osjetio na svojoj koži. A nevjerovatno je to što ti radiš. Ja sam znala da će to da isprovocira tešku mržnju. A sa druge strane, nisi nikoga mrzeo. Niti bilo ko od tvojih gostio. Ne znam da li ti to ne dozvoljavaš, ali nije taj profil ljudi, ne ulazim u to. Ko su ljudi i zašto mrze? Čega se boje? Mržnja ide iz straha. Čega se boje u tome što ti radiš? Istine.
Boje se proverene informacije, boje se objektivnost, boje se... Da... Ali im rušiš njihov svet, šta rušenje, radiš? Pa eto, rušenje snova. Rušenje snova u jednu ruku, u drugu ruku. Svesni su toga da vrši se uticaj na publiku koju ću ja pre da animiram nego oni. I onda je tu problem. Odatle su meni stizale u ono vreme, ej, igraću ti na limenom sanduku, vidimo se na respiratoru. Jel tako? Da, da, da. I slično od onih koji se bore protiv nasilja. Da. I onda tako dobijemo i na globalnom nivou šta dobijemo kada se pomeša narkomanija i senilnost. Dobijemo rat u Ukrajini i dobijemo 500.000 mrtvih i dobijemo predsjednika zemlje koji se zove Kokainski, ovaj Zelenski. Šta dobijemo kada pomešamo narkomaniju i golu ženu? Dobijemo jutarnji program na jednoj od najgledanijih televizija Ružičaste boje. Vikend jutarnji. Ali opet, ni to ne ide do nivoa hejta, ajde tako da ga kažemo, iako zaslužuje. Jer objektivnost, i pričali smo za vreme pauze, ono protiv čega oni koji mrze ne mogu, jeste kada se mi u studiju nasmejemo prirodno, kada mi kažemo sterilni komarci, sterilišu komarci, to je realno. Ljudi, oni to rade. Da. Oni to rade, znači oni to rade. Oni imaju takve fiks ideje da oni se žene sa robotima. Oni imaju planove kako da se ta bračna zajednica proširi na brak sa veštačkom inteligencijom. Da, oni to rade. Da, postoje trudni muškarci. I to je smešno. Ne, oni su, ja moram da kažem još jednu stvar, pošto sam još pod utiskom, da je ekipa koju sam videla pijanu i drogiranu, i ajde, mislim, nemam stvarno ništa protiv, skloni se, ne zameram najiskrenije, sutrada navlače majicu preko nosa, a verovatno imaju i 5 Pfizera u sebi, navlače majicu preko nosa, jer na 5 metara na ulici ja pušim. Dakle, ja se pitala šta vam rade, dakle, stvarno šta vam rade, razumem. Ne voliš cigarete, dim, apsolutno razumem. Ali da te nisam videla sinoć, sad bi mene bilo sramota. Evo, u prošloj emisiji, kad sam bio ovde, citirao sam New York Times. Evo, sada je ponovo New York Times briljirao kad su napisali da je studija, ne znam ko je to tačno radio, ali studija je zdravstvena medicinska studija koja kaže da ljudi ne bi trebali da budu mnogo srećni, jer sreć izaziva srčani udar. Pa izaziva? Srčani udar. Znači, ako si mnogo srećan, uzbuđen si, i to može da dovede do, pomešano sa post-covid sindromom, možeš da umreš. Znači, oni idu do takvih debilnih, šta da kažem, ja ne mogu da biram reči i ne želim da biram reči. Iz prošle emisije je Mario pomenuo, iz istog izvora je preporuka, ozbiljna preporuka, dakle, opet kažem naučna, da žene treba da budu sa sitnijim i mršavijim muškarcima niži. Kako bi deca, kako bi potomstvo bilo manje, a samim tim manje zagađivalo. Da. I manje trošilo. Ja sam bila ubeđena da to ide iz pravca Kine ili Japana, ali nije, i tamo ima krupnih ljudi i jeste ovaj ostatak izgleda ili u opasnosti ili u izumiranju. Da, pa brutalna istina, nje se plaše i zbog nje ide ta mržnja. I tu mržnju najviše podstiču mediji koji zarađuju od toga direktno, ima ih po Srbiji. Ima ih i svi mediji sa leve strane, nazovimo to levičarskim transgenderističkim medijima, i imamo, da kažemo, ove koje daju odgovore, Ružičaste i tamo neke novo komponovane televizije koje pokušavaju da lansiraju podcast, ali slabo to ide. Evo ako, meni samo ostaje da se zahvalim. Dakle, ako ste očekivali neki odgovor u ovoj emisiji, ili niste dobili ni jedan, ili ste ih dobili sve, zavisi iz kog ugla ste gledali. Ali ja mislim da je ovo sjajno društvo i da bi bilo najbolje da se nisam ni mešala, već da su oni sami nametali teme i ko zna dok bi stigli. Zato vam beskreno hvala. Ovo je prava emisija Posle ručka i jedno pravo kvalitetno popodne koje ste nam priuštili. I zato vam hvala. Mi nastavljamo emisiju sa gostovanjem iz kompanije.